Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Božidar Glutić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Posle ručka. Tema naše današnje emisije je uvek aktuelna i zaista za najstarije naše gledalce to i zaslužuju. Kako će najavljeno povećanje penzija uticati na život najstarijih? Nadamo se da će pozitivno uticati, sigurno će pozitivno. E sad, koliko pozitivno, tu su naši gosti od kojih ćemo to i čuti. Gospođa Snežana Šantić, predsjednica Udruženja penzionera Starog grada. Dobar dan. Gospođa Ružica Belanović, predsjednica Udruženja penzionera Beograda. Gospođa Nadežda Satarić, Udruženje građana Amiti. Hvala. Gospodin Rista Kostov, potpredsjednik PUPS-a Solidarnost i pravda. I gospodin Milan Grujić, predsjednik Udruženja sindikata penzionera Srbije. Pa da krenemo od ovog najavljenog povećanja. Očigledno je da država vodi računa o najstarijim svojim sugrađanima i ima razloga da vodi računa njima, jer su oni ipak se pokazali kao najdisciplinovaniji, najodgovorniji u svakom smislu. A i trećina stanovništva u Srbiji. Pa to, nažalost, da je trećina, ali kaže zaista, ako je neko solidaran, ako je neko odgovoran, onda su ipak to naši najstariji sugrađani. Pa lepo je, naravno, dobro je i svako povećanje je dobro došlo, jako mu se radujemo. Samo moram da kažem da je to ipak samo kap u moru onog što bi trebali penzioneri da dobiju. Iako se država zaista izuzetno trudi zadnje godina, ali imamo mnogo što treba promeniti u okviru socijalne politike da bi zaista status penzionera bio dobar. Mnogo se radi, ali mnogo još treba da se promeni. Gospodine Kosto, kako vi vidite ovo povećanje? Vi ste potpredsjednik PUPS-a koji se uvek zalagao za položaj penzionera i da im se u svakom smislu olakša život. Ja bih samo dopunio da sam danas i u ime Akademijskog odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti i mogu da kažem da pre tog pitanja koliko će to uticati na kvalitet života, moramo da konstatujemo što je gospođa Šantić primetila, da je jako bitno da je uopšte došlo do tog povećanja. I mi iz PUPS-a se dugo zalažemo za to. Vi znate za naš vrednostni stav 3P i da. To su u nekoliko susreta penzije prate plate, tako je, dogovorili predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik PUPS Solidarnost i pravdu Milan Krkobabić. I eto, najzad sa reči na dela, kako kaže naš član nacionalnog tima Ljubivoje Ršomović, da pređemo sa reči na dela. Da čujemo i ove predstavnike sindikata. Sindikati su po prirodi posla svog uvek nezadovoljni. Gospodin... Ako mogu samo da dodam pre toga, ja se izvinjavam. Dodajte. Mnogo je bitno da konstatujemo da su penzije malo duže, u dužem vremenskom periodu, sigurne i stabilne i redovne su. I to je, za to je, po znacima navoda, kriva, odnosno za to je zaslužna, sigurna i puna državna kasa. I tako zato je. Se radujemo kad god se pojavi vest da se otvaraju nove fabrike. A nerado se sećamo trenutka kad je država bila na ivici bankrotstva. Ali, gospođo Belanović, vi kao predsjednica Udruženja penzionera Beograda, kako se vama ovo, kako vam izgleda ovo povećanje? Pa znate, penzioneri u celoj Srbiji, pa svakako i u Beogradu, se raduju tom povećanju. Ono je i očekivano. I ono što je bitno da kažemo, znači mi penzioneri, naša populacija, s obzirom na naše godine, mi nemamo vremena mnogo da čekamo nama. Sve što nam treba, a to je znači redovna, sigurna penzija i znači ta očekivana povećanja, ali nama to treba da se brzo dešava, malte ne odmah. I zato penzioneri su sa radošću dočekali ovu vest i ono što je bitno da naglasimo da penzioneri su uvek uz državu i za državu. Da. Jer ako je država sigurna i ako garantuje stabilnost penzija, zašto mi ne bismo podržali sistem vlasti? Pa jeste, pitanje je vrlo jednostavno, ali odgovor je vrlo često komplikovan, ali penzioneri su uvek tu da budu solidarni i odgovorni. Uz državu i za državu, da. Da. Gospodine Grujiću, vi ste isto predstavnik sindikata. Koliko ste vi zadovoljni s ovim povećanjem? Pa znate šta, ovo je bila mukotrpna borba, prvo posle 10 godina
prvi je bio jedan konkretan sastanak sa predstavnicama vlade, mada su oni u tehničnom mandatu, ali bili su svi najodgovornijih ljudi. I prvi put smo činjenično se sučelili i gde su važili te argumente koje smo izneli. Znači, penzionerska populacija u jako teškom položaju, da ne kažem je u kritičnom. Mi imamo 1.000.000 ljudi koji primaju do prosečne penzije, do 30.984 dinara. I ovo povećanje koje je predloženo, znači i očekuje se da ono bude i realizovano, to je 11,2% za novembar i decembar, on bi prosek godine za 2022. uvećao otprilike 1,85% i naravno na to 9% od 1. januara, to je negde oko 19,3, ali to je samo poboljšanje. Nama je targetirana vrednost, ono što je predsednik obećao, 500 evra ili 450, i da bi se ostvario taj model u 2024. i 2025. sigurno mora da bude povećanje u visini 20%. Šta je problem? Mi smo imali povećanje na početku 2022. godine 5,5%. Računajući onu solidarnu pomoć iz februara meseca 20.000. Koju nikako ne treba zaboraviti. Tako je. I to, ona nije ušla u osnovicu, nažalost, ne podleže korekcijama i povećanju, jednostavno kao socijalno davanje. Ali računajući sve što se daje, to je negde 9,7%. U obzirom da julska inflacija bila 12,8%, mi mora budemo jako obazrivi za ovo očekivanje septembar zbog energetske krize, povećanje cena hrane i uopšte položaj ove najugroženije populacije. I ono što je nas strah da ovo koje je izuzetno realno i konačno je dobro što je država shvatila da ovu kategoriju posebno treba zaštititi. Naš stav u vladi je bio da prva mera posle ovog povećanja treba da bude izrada socijalnih karata, da bi se utvrdilo stanje neposrednih korisnika, ne samo penzionera, nego svi drugi koji su nosioci socijalnih davanja. Da bi vi znali stanje s kime živi, koju imovinu ima, koliko su mu primanja, obzirom da mi imamo u Srbiji 300.000 ljudi starijih od 65 godina koji nemaju nikakva primanja. I zato ovo možemo računati za jedan jako veliki korak napred, jer je prvi put došlo do neposredne komunikacije, do dijaloga, znači gde su činjenice, znači jedan zajednički interes da se napravi poboljšanje za ovu kategoriju, što je Nena rekla, koja je skoro trećina populacije Srbije. Da, a gospodine Grujiću, koji je osnovni razlog da su tako niske penzije kod pojedinih penzija? Pa ima više razloga. Znate, dugo ali se, onaj koji je osnovan, mislim, znamo. Dugo se devastirao fond. Znači, inflacija koja je bila u ratnim godinama, onaj haos u procesu privatizacije, da su ljudi ostali na ulicama, da nisu mogli da nađu novo zaposlenje, da povežu radni staž, da su prazne godine. Vi imate onda kazneni poeni za prevremeno odlazak u penziju. To je ne ljudi da vi hoćete dobro da odete, nego vi ste, vaše preduzeće ugašeno, niste našli priliku bilo gde da radite i prinuđeni ste bilo koji osnov da iskoristite da odete u penziju. Onda doneta odluka 5 godina sa kaznenim poenima od 0,24% po jednom mesecu. Maksimalno za 5 godina 20,4. Znači, kad uzmete celu tu sliku, dobijete prosek, pa zamislite sada prosek od 30.000 na 30 dana. Pa vidite, tu zaista postoji više razloga, ali sasvim sigurno da je jedan od razloga doprinose za penziono koje su ljudi uplaćivali. Vi imate vrlo često situaciju da, recimo, ljudi uplaćuju minimalne doprinose. Evo, vi ste dali, izvinite, dali ste jedan šlagvort i ova politika vezana za minimalnu cenu rada, vezano za visinu uplate doprinosa, mi mora da učvrstimo, da stabilizujemo PIO fond. Vi ne možete da zagovarate politiku jeftine radne snage, mi sada ugovaramo najnižu cenu rada. Ta cena rada je bila korektivna. Znači, ako ne dođu vanredne okolnosti, nama je sad 10 godina vanredna okolnost, ali zamislite, čovek koji radi
za 35.000 i uplaćuje doprinos na 35.000, 40 godina, njemu je penzija 18.000. On je socijalni slučaj. Ne, potpuno jasno, ti slučajevi su potpuno jasni, ali... Tako. Ali mislim, kažem, to su realne situacije i potpuno je to jasno. Ali vi imate isto tako da ljudi prihvate da deo tih 35.000 prime preko računa, a drugi deo primi na ruke. Znate, i toga ima, da se razumemo. I ljudi svesno pristaju na tu varijantu i svesno ulaze u problem. Ali da čujem i gospođu Satelić iz udruženja Amiti, kako vi vidite ovo povećanje? Naravno, neću ja ništa drugo reći nego što su rekli prethodni sagovornici. Svako povećanje, posebno penzionerima, dobro dođe. Posebno onima koji imaju male penzije. Ali, kao što je već i rečeno, ovo povećanje niti je neko vanredno, ovo je redovno usklađivanje penzija. Nažalost, inflacija je već sve ovo pojela. I teško je se mnogo radovati onom ko ima 15.000 penziju ili nešto niže, a ako živi samo od te penzije, ako njegov bračni drug nema primanja ili ga nema bračnog druga ili nema decu da mu pomažu. Mi imamo 286.000 osoba koje primaju penziju ispod 15.000 dinara. Njima će ovih procenata koliko, to je vrlo malo u ukupnom, i dalje će oni biti živeti, neće moći sebi da priušte niti sve lekove, neće moći da priušte kvalitetnu ishranu, neće moći da priušte kupovinu uglja ili ogreva za zimu, posebno sada kada i nema više preko udruženja ove godine, preko udruženja penzionera. Ma dakle, nema ga ni dobro... na stovarištima, baš tako mislim. Apsolutno. Nema ga, dakle, Ali opšta kriza, mislim, u svetu, to je zaista tako i mislim. Dakle, penzioneri naši su veoma trpeljivi i razumljivi i uvek shvataju situaciju i ponašaće se krajnje i racionalno i zahvalni i do sada, su. Apsolutno za sve. Ali ono što ja želim da ukažem i da reagujem i šta želim da savjetujem. Mlađe, i vi ste sada pomenuli da mnogi pristaju da primaju na minimalnu cenu rada da im se uplaćuju doprinosi. Šta se time radi? Na 35.000 dinara, a razlika im se daje na ruke. Prvo, manje je novca u fondu PIO za nas koji smo već u penziji, manje ćemo mi moći da primamo. Drugo, kada ti ljudi, kao što je Milan i rekao, sutra odu u penziju, oni će svi biti socijalni slučajevi. Dakle, ljudi, potrudite se, radite šta god znate i kako god znate da vam poslodavci na kompletnu zaradu uplaćuju. To da promovišemo. Kada poredimo našu Srbiju i zemlje u okruženju, mi imamo znatno veći zvanično broj radnika koji rade za minimalnu cenu rada. Znamo mi da ne rade svi, da se isplaćuje na ruke, ali to treba što je moguće više eliminisati da bi što više ušlo novca u fond i zbog nas, sadašnjih penzionera, ali ne samo i zbog nas, nego i zbog tih budućih sutra za 20 i 30 godina, oni će biti puki siromasi i bit će na leđima i teretu svojoj deci, a to sigurno niko ne želi. Kao što i mi ne želimo da smo na teretu svojim mlađima. Samo da dopunim odgovor na ono vaše pitanje šta sve utiče ili šta je predsedno uticalo. Ja sam za to da se uvek okrećemo u budućnosti, ali ne samo da zaboravimo da je, ne volim strane reći, neko bi rekao devastiran, ali naš penziono-invalidski fond je 24. januara 1994. godine na računu saldo imao nulu. Znate kada je izvršena denominacija to u vreme vlade Nikole Šajinovića, posle najveće svetske inflacije. Ja mislim da je možda jedino bila veća 26. do 29. godine kada su u Nemačkoj ulazili u ove sale za restorane za ručak i na početku dok stignu do hrane, to je već druga cena. Te 93. četvrte godine saldo je bio nula jer je izvršena denominacija i kod PIO fonda. Tako da odatle počinje neka novija istorija. I što se tiče dopuna PIO fonda, kako da punimo tu kasu, valjda će to biti tema kasnije, pa da sada... Ne, naravno, i ovo što je gospođa... Imamo nekoliko predloga tu. Napomenula, mislim, jednom restriktivnom politikom prema onima koji krše zakon. Jel, mislim, da vam kažem, ljudi... Koju već imamo. Mi imamo sve zakone odlično napisane. Samo da ih primenjujemo. To je problem. Uvek nam je to problem. Da, pa tako je 2004. godine i nastao PUPS.
kad je, čini mi se, vlada Koštunice bila i nije primjenjivala zakon o penzijama i nije tako da su penzioneri bili na ivici u stanju jedne socijalnog genocida. To je 2005. 2004. 2005. godine bilo. Moramo, mislim, precizno da se izražamo. Jeste u delu devastiran fond, ali glavna substanca i zahvaljujući ljudima stručnim u PIO fondu, najveći deo vrednosti je sačuvan. Jel bi to što ste vi rekli da je bio fond nula, onda bi ispalo da je država 100% isplaćivala anuitete za penziju. Znači, očuvan je u vrednosti 90% fond. Naravno, prateći u onom ludilu cenovnih udara koji su bili, ali suština je ovde politika, kako se puni fond, kako se troši njegova budućnost i perspektivnost. Vi imate sad privatne fondove, imate zvanični državni fond. Da bi čovek bio član privatnog fonda, izdvojio deo, mora da ima u tekućim zaradama deo koji može da odvoji. Ali ono što, tako je, da mu ostane. Pa jeste, to uzme od onih crnih para. Tako je. E sad imamo obrnu slučaj. Vi iz deo te odložene štednje koju bi trebali da uplatite poslodavac, da uplati na pun iznos penzije, on mu daju u tekuću potrošnu i on jede svoju budućnost. On već znači za određeno vreme pod ovim uslovima, on postaje već sutra socijalni slučaj i predstavlja problem za državu, za njegovu egzistenciju. I to moramo jasno da kažemo. Jer drugo je šta mi želimo, drugo je što su činjenice. Drugo, vezano za fond. Mi sad imamo jednu dobru situaciju. Prošla dva mjeseca fond je uspeo sam da isplati sredstva. Tri mjeseca. Znači, ono što je bitno, da je poboljšana disciplina. Penzioneri, tako je. Visina naplate. Znači, samoodrživ, nama je cilj da fond bude samoodrživ. Ali oni, pošto je fond posebna finansijska institucija, on je javno dobro. Znači, suština. Mi posebno moramo raditi da oni korisnici penzija i ovi koji sada ulažu, osiguranici, oni upravljaju fondom, a ne da bude podržavljen. A ovo da bude samo sigurnost da će to u okviru zakonskih okvira da se stimuliše, da ono jača. I to je suština priče. Ako mi dođemo u poziciju da kažemo sad imamo milion ljudi koji žive u granici siromaštva, i kad date 20.000 na, što je jako dobro, na 20.000 primanja, to je 100%, ali vi gasite trenutno požar. Znači, mi moramo se boriti da napravimo sistemsko rešenje i da interes mladih ljudi budu da ulažu tamo do zadnjeg dinara, da očekuje da mu starost bude pristojna i... Ne, naravno, država jeste spremna da u nekom dugoročnom periodu i definitivno ne ugasi požar, nego da to bude obrazac preko koga bi se to uradilo. Ali moramo da naglasimo da svaki zaposleni ima po zakonu pravo da kontroliše preko PIO fonda da li ima uplate. To ljudi ne znaju. To je veliki problem. I onda dođemo u situaciju, pošto ja imam to savjetovalište gde je 50.000 ljudi prošlo kroz njega za 12 godina. Oni dolaze u situaciju i kaže, pa čekaj, sad sam došao do penzije, a oni mi nisu uplaćali staž nekoliko godina. Tako je, ali vi imate pravo po zakonu da odete, da se interesujete i da pitate poslodavca. U ostalom, ja znam da je, znaš, mačica dve oštrice, ako prijaviš da ti nije uplaćen doprinos, on će te otpustiti. A s druge strane, ako ga ne prijaviš, on ti neće uplaćivati dalje. Tako da moramo negde naći da u stvari ta naša restriktivna politika, odnosno i ta politika kažnjavanja, zaista bude u punom zamahu. Ali u svoje vreme je postojao institucija SDK. Tako je. Koja je, da vam kažem, i to sećate se i vi, svi se mi sećamo. Najbolja institucija koja je slučila. Tako je. I da vam kažem, nije bilo moguće isplatiti platu, a da se ne uplate doprinos. Mladi to ne znaju, pa da kažemo šta je to služba. Društveno knjigovodstvo. Znaju ljudi, kako ne znaju. Mlađi sigurno ne znaju. Nisu se susreli sa njom, ali to je bila jedna izuzetno korisna služba i nije bilo moguće da poslodavac, ma kakve političke veze imao, da isplati, da nema finansijske discipline, znači do kraja. Znači, to je jedan od mehanizama da se praktično prati, a ne da se izlazi u susret onima koji su skloni mahinacijama. Ali ono što smo i na početku rekli, kada sami ljudi prihvate takav model isplate ličnih dohodaka, kao da zaboravljaju da će vrlo brzo doći na prag penzije. I to je ono što ljudi ne shvataju
i prihvataju to i čini se. E onda idu na i one varijante uplaćivanja penzionih u neke strane fondovi. Ne, ali vrlo često mladi ljudi danas, ja i slušam, i kad dođu u savjetovalište, oni kažu pa mi nećemo da očekati penziju. Nije tačno. Kao, bit će ukašeno, neće, uvek će penzije da postoji. Ne postoji varijanta da nema penzije. Pa može, ako nema države, onda neće biti ni penzije. Imamo državu, naravno, uvek ćemo imati državu. Ako se slažete, ovo malo pre taj odnos države i PIO fonda. U visoko razvijenim zapadnim zemljama, to sam još na fakultetu učio, fondovi PIO su investicioni fondovi, najbogatije institucije u toj državi. E mi još to nismo dostigli, pa da država recimo 2014. godine, izvinite što ja pokrećem prvi tu temu, bolnu temu, 2014. godine da nije reagovala, mi bismo doživjeli fijasko, finansijski kolaps države. E tada... Znači, taj bio fond se besomučno pljačkao. Pa ne znam da li se pljačka, ali očigledno se romašilo. Kako su nestala sredstva iz njega? Pa verovatno inflacija pojede deo toga. Pa to je uvek, mislim, izgovor, inflacija pojela. Nije samo inflacija, u suštini je gazdovanje. Bilo je povezivanje staža bez para. Znači, kad dođete teško vreme da povežete godine, ako znači povezivanje, znači uplaćivanje novca. I odgovornost onoga kome ste poverili da upravlja tom instituciju. Ona ne može da bude neutralna. Evo, kao desilo se, niko ne odgovara. Pa možemo govorimo o elektroprivredi. Mi sad govorimo tamo o manjku 1,5 milijardi. Nije problem da bude stručan čovek, nek da napravi rezultat. A ti 1,5 milijardi dinara pokrilo bi i ove ugrožene najniže penzije i povraćaj sredstava i zaštitu socijalnih. Znači, uvek postoji neka ekonomska ravnoteža, ali vi treba budete samo odgovorni da bi se to rešilo. Ono što ste vi rekli, to je istinska činjenica. Zemlja je bila pred bankrotom i bila je surova mera, najteža mera da od onih ugroženih i siromašnih oduzmeš... Jako lepo što to primećujete, neki se ne složi. Ne, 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 to je činjenica, nema to. Tvijoski ne složite se sa tim. Možda se složimo kako je vreme napolje, ali mislimo sa činjenicama se moramo složiti. I da oduzmeš u 4 godine od onih, svi preko 25.000 bili su proporcionalno u sistemu umanjivanja. Ali je suština, znači, kad se to već desilo, mi čak imamo predlog za vreme koje je oduzimano da se u istom tom periodu ili nekom drugom vrati i za druge uslove da možda se plati. Da li struja, da li neki drugi računi, komunalije i drugo, da se namiri ta pravda. Ali je suština da napravite samo stabilan, samo održiv i samo finansirajući. I da ne treba njemu starati. Znači da on bude ravnopravan i da imate poverenje. Jer vi treba, s onim što ulažete, vi treba da vam neko garantuje da to sutra možete koristiti. Mi smo tada 2014. godine... Samo gospođu Belanović, da pustimo. Samo jednu rečenicu vas molim. Ajte, malo smo zapostavili dame. Ja sam htjela da kažem, sve je ovo tačno i svi mi znamo ove činjenice, ali mi ne možemo da utičemo na to kako se puni ovaj PIO fond finansijskim sredstvima. Ja mislim da bi naše gledalce više interesovalo da mi pričamo o tome kako u sadašnjim uslovima sa ovim sredstvima kojima raspolaže PIO fond, sarađuje PIO fond, odnosno država preko PIO fonda sa udruženjima penzionera, sa penzionerima, šta je to što PIO fond omogućava penzionerima kao ostvarivanje prava u cilju poboljšanja njihovog društvenog standarda, odnosno društvenog položaja u trenutnim uslovima. Mislim da bi to naše gledaoce interesovalo. Ovo sve stoji i mi svi želimo da tako bude, da se poveća uplata doprinosa, ali to je u budućnosti, ali da vidimo mi šta sada PIO fond radi. Da znate, zbog distribucije, ovo je redistribucija. Vi prvo dobijete neke pare da bi mogli od tih para da isplate redovno penzije, namenski za penzionerski standard, ono koliko se izdvaja 0,6, što ide. Ali nama je cilj, suštinsko pitanje, kad ima politika povećanja i ojačanja fonda, da onaj koji je radio 40 godina bude siguran da to što je zaradio i što je napravio daje njemu u mogućnost da on ima pristojnu starost, da ne bude izdržavano lice. To je nama cilj. I da imamo sigurnost. A ne ovo, znate šta, mi možemo kažemo, evo, dobro je, danas se daje. Ne treba bude ciklično.
Znači, morate nezavisno od politika, od vlasti, fond mora da bude samo stabilan, Milena, da može da radi. Uvek država mora da interveniše. Uvek država mora da tako interveniše. Inače ne bi moglo to drugačije. Znači, država će uvek garant, da uskoči. Ona je garant, ona je garant i mora da uskače. I bolji garant nam i ne treba od države. I uvek će da uskače država. Jer mi imamo, malo pre je rekao gospođa Ružica, jel, da imamo nekoliko akcija koje je PIO fond, odnosno država moram, radi. Izvinjam se, vi ste htjeli nešto, izvolite. Ja sam želila samo jedan komentar da dam na ovu prethodnu diskusiju, a i rečeno je ovde da su penzioneri od 2004. godine najviše i uticali da se stabilizuje fond i to sve. 2014. godine prosečna penzija u odnosu na prosečnu neto zaradu iznosila je 51%. Danas prosečna penzija u odnosu na prosečnu zaradu iznosi 42%. Vi svi imate mogućnosti razgovora i pregovorima sa nadležnim. Učinite sve što možete da se vrati makar na 50% da bude prosečna plata od prosečna penzija od prosečne neto zarade. Pa 2002. godine je bilo 65%. Naravno, znamo. 2009. godine bilo 60, sad u decembru je bilo, prošle godine 2021. 39,7. Ovih četiri mjeseca su stalo na 42,7. Nama jeste cilj i zato smo predložili promjenu švajcarske formule. Znači da u formuli gdje utiče 50% inflacija, odnosno troškovni cena i rast zarada po 50, da se promeni odnos. Da 90% utiče rast zarada, a 10% rast troškova života. Da bi to pristizanje. Znate, to je relativna kategorija. Pa ne čujem. Imamo ponovo sada uključenje sa sajma Bina. Valjda ćemo uspeti da čujemo našu reporterku Milicu. Milice, da li se čujemo? Zdravo, Guto, poštovani gledaoci, naravno da se čujemo. Evo, podsjećam, nalazimo se na prvom međunarodnom sajmu vina, Vinska vizija Otvorenog Balkana. Za sve one koji ne znaju, ovaj sajam traje do 4. septembra, učestvovaće oko 400 izlagača i proizvođača vina iz više od 20 zemalja. Primećujemo da je poseta zaista na zavidnom nivou. Ja ovde trenutno nisam sama, imam sagovornika, a to je direktor prodaje kompanije Rubin, gospodin Zoran Vukobrat. Zorane, pre svega hvala vam puno zato što ste se odazvali našem pozivu. Recite mi za sam početak koliko je ovaj sajam sam po sebi značajan, konkretno evo za kompaniju Rubin. Pa pre svega vam se zahvalim. Ovaj sajam ima ovaj određeni potencijal, pre svega u delu predstavljanja i kako naše kompanije Rubin, tako i čitave regije, u smislu neke vinske prepoznatljivosti za koju šira publika u Evropi pre svega ne prepoznaje nas kao vinsku regiju. Ovo je jedan put kojim bi mogli nekim zajedničkim nastupom da dobijemo određene mogućnosti da se predstavimo pre svega Evropi, ali i šire u svetu, da nas prepoznaju kao proizvođače vina i to je bilo to. A šta ste pripremili za vaše posetioce? Pa ovaj put smo izašli sa novim vinima, sa dve nove etikete. Double Barrique, to je nešto što je ovako, da kažem, jedinstveno, pre svega na domaćem tržištu. I u pitanju su Cabernet Sauvignon i Sauvignon Blanc, koji su odležavali u hrastovoj buradi u kojoj je bio vinjak. Tako da to je nešto što je ovako jedinstveno na domaćem, pre svega na domaćem tržištu. Znamo da ste učestvovali na brojnim sajmovima, međutim, pretpostavljam da je ovaj ipak poseban. Pa jeste, iako smo bili zaista na mnogim sajmovima, ovo je nešto što je ovako, ova forma i način na koji pokušavamo svi zajedno da izađemo pred, da kažem, zemlje, treće zemlje, to je ono što je
različito u odnosu na ono što smo radili ranije, pojedinačno i tako. Hvala vam puno zato što ste bili moj sagovornik danas, a mi se slikom vraćamo u studio, a kasnije naravno još uključenja. Poštovani gledalci, ponovo smo sa vama, nastavljamo sa našom vrlo zanimljivom emisijom Posle ručka i pitamo gospodina Kostova, da li postoje modeli po kome bi se, recimo, penzionerima nadoknadilo ono u trenutku kada su se solidarno žrtvovali za spas PIO fonda, a i države? I države, tako je. Lepo ste to rekli. Pre toga samo da kažem da je 2014. godine PUPS podržao tu odluku, ali je postavio uslov da se od tog umanjenja penzija izuzme velika kategorija penzionera koji primaju manje od 25.000 dinara, to je negde oko milion i 60 hiljada dinara, samo da se zna. Naravno, i mi osjećamo to kao problem i nama se javljaju vrlo često ljudi i imamo stav o tome da država kada dostigne takav ekonomski razvoj da ne ugrozi svoje finansije, da raspiše obveznice. Zašto obveznice? Ali bi to bile na glasile bi na donosioca. Nažalost, mnogi od ljudi kojima je uskraćivano u tom periodu nisu među nama više. Tako da onaj ko donese tu obveznicu može da naplati taj dug. I onoliko koliko im je zakidano, odnosno umanjenje trajalo, u takvom vremenskom periodu, znači za 4 godine, da im se isplati i vrati novac koji je zakidano. Uz ponovo, kažem, napomenu, samo kad država bude finansijski i ekonomski moćna da to izdrži. A koji je to trenutak? Koliko treba država? To će država, vjerojatno, finansije, vlada da odluči da ne... Ja mislim da mi koračamo, svaki put se otvara, svaki dan, nova radna mesta. U trenutku kada ceo svet, kriza, zaista ozbiljno drma. Morat ćemo da prebrodimo i tu krizu. Pa naravno, mi smo i navikli i na restrikcije i na krize i objektivno mi smo u ovom trenutku jedno ostrvo koje najmanje pogađa ta kriza. U svakom slučaju to ne treba zaboraviti i ne sme se zaboraviti, jer su penzije, kao što svi znamo, stečeno materijalno pravo koje ne može niko da oduzme. Imamo nekoga na vezi da čujemo ko nam se javlja, verovatno neki naš penzioner. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Najprije bih htio da pozdravim sve u studiju. Hvala, također i mi vas pozdravljam. Ovako, ja se javljam već drugi put. I dotiča gospođa Nena, ja mislim da je tu, a ona vjerojatno mi pozna. Ja sam iz Krajine i živim u Srbiji 27 godina. Bio sam neki jugoslavenski penzioner. I nikakva prava ja ovdje nemam. Ni kao penzioner, ne mogu biti član penzionerskog udruženja, ničega. Ne mogu da dignem nešto na kredit, ne mogu, ništa, znači nemam nikakvu pravo. Pa onda mi je dotična gospođa rekla ovako, da ja uzmem svoju penziju da idem u drugu državu da potrošim. Sad ne znam koliko bi ona to sa 16.000 mogla da ode u drugu državu i da to potroši. Nemojte mavati glavom, nego to istina. Ne, ne, nije tačno, gospodine. Nije tačno, drugi put pričamo o tome. To je potpuno neistina. Nikad vam to nisam rekla, nego sam vam rekla. Da ste dobili socijalnu zaštitu time što ste došli, imate krov nad glavom i dobili ste zaštitu ove države. Druga stvar koju sam vam rekla, ne možete da dobijate izdvajanje iz PIO fonda jer niste privređivali i doprinosili srpskom PIO fondu. Vi dobijate penziju iz Hrvatske. I vi imate po drugom osnovu prava ovde u Srbiji, ali nemate po osnovu onoga, oni prava koje ostvaraju penzioneri koji su uplaćivali u PIO fond i punili taj PIO fond. Prema tome, to nije tačno što ste rekli. Ja sam vam, kad ste vi toliko insistirali da vi postanete ravnopravan građanin, a postali ste, dobili ste državljanstvo ovde, dobili ste boravak, dobili ste socijalnu zaštitu, ta sam vam ja rekla, ako niste zadovoljni, vi zaista možete taj novac da trošite gde god hoćete. I ovde ga isto trošite. Vama se najviše banke raduje, niko drugo. Drugi, zato što dobijaju svoj procenat. Znači, nikad vam to nisam rekla da odete, nego sam rekla možete bilo gde da ga trošite. Znači, to je neistina. Samo sam vam isto to rekla što nećete da čujete. Niste punili PIO fond, niste vi taj koji je privređivao u PIO fond, pa ne dobijete penziju iz PIO fonda. Ali zato imate druge benefite. Učlanite se u udruženje,
Pa onda možete preko udruženja određene benefite. S tim što ne možete da kad uzimate recimo ogrev, zimnicu ili bilo šta preko udruženja, ne može preko PIO fonda da vam se to odbijate ili ne dobijate penziju u Srbiji. Molim vas, vrlo sam bila decidirana i vrlo jasna u tome. To što vi imate drugu svoju muku, jer ne možete neke druge benefite koji mi možemo da izvučemo, da dobijemo, ne da izvučemo, nego da dobijemo, što vi ne možete, nemojte stalno optuživati državu. Vi jeste bili jugoslovenski penzioner. Svi smo mi ovde u studiju koji sedemo počeli u Jugoslaviji. I rođeni smo u Jugoslaviji. To nije ništa sporno. I mi se zaista, i tad sam vam rekla, i u prošloj emisiji sam vam to rekla, jako se borimo za vaša prava. Vi imate čak svoje udruženje koje bori broj 50.000 članova. I oni se bore preko Saveza penzionera da uđete u sistem koliko god je moguće, ali međudržavni sporazum koji obavezuje Srbiju i Hrvatsku, ili Srbiju i Bosnu, ili Srbiju i drugih 26 država sa kojima smo potpisali, vi ste već izvukli benefit iz toga što mnogi ste spojili staž jedne i druge države i dobili penziju. Molim vas, nemojte stalno pričati ono što vas boli, a nije tačno za ovu državu. Pa nešto ga boli da ne priča neistinu. U tome se radi. Znači, neistina je potpuno da ne možete da dobijete to što očekujete što mi dobijamo, jer smo mi punili PIO fond. I mi smo na listi. Kad dobijemo povećanje, mi koji smo u sistemu PIO fonda, mi dobijemo povećanje. A u sistemu smo PIO fonda... Zato što smo mi obveznici ovde u Srbiji uplaćivali i dobili penziju. Znači, ja imam 42 godine radnog staža i sve vreme sam uplaćivala u PIO fond Srbije. Koja može preko udruženja doći. Naravno, ja kažem, preko udruženja imaju benefite, ali ne preko PIO fonda. Ja kako sam razumela gospodina koji se uključio da on ne misli na pravo na povećanje penzije, nego da on misli na druga prava koja može da ostvari kao član udruženja penzionera. Ne, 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 on je pitao, da vam kažem, on može da postane član udruženja penzionera prema prebivalištu. On je stalno pitao zbog čega nadobijaju oni jednokratnu pomoć koji dobijemo mi drugi penzioneri. Ali to je bio povod. Ali on kao korisnik penzije iz Hrvatske, on ima pravo da bude član udruženja penzionera, znači onog opštinskog udruženja prema prebivalištu gde stanuje. I mi smo ga pozvali svi. Ima pravo da konkuriše za besplatan banjski oporavak, ima pravo da konkuriše za paket solidarnosti. Normalno sabiraju se te penzije i ne sme da pređe taj iznos koji PIO fond odredi. Znači ima pravo, gospodin, na kojoj opštini stanuje, neka se javi u opštinsku udruženje i može da se učlani i objasnit će mu se koja sve prava ima po tom osnovu. Ako dozvolite, samo ovo Kosta što je rekao vezano za povraćaj penzije, to nije fluidna kategorija. I cenimo to. Znači, mi te penzionerske organizacije na istom smo poslu. Vi imate jednu društvenu odgovornost veću jer ste deo vlasti. I možete neposrednije da utičete da se to pitanje reši. Nije ono neutralno. 840 miliona evra je od tih siromašnih ljudi oduzeto. Mi znamo za teškoću i probleme kroz koje je država prošla. I svu tu stabilizaciju i ta gibanja najvećim delom su podneli penzioneri. Ali suština je ljudski, ekonomski, čovečno, da mi damo nadu tim ljudima da to što je uzeto, što je lična imovina, lično vlasništvo, da se to vrati i da ponudimo način kako to da se uradi. I to mora da se oroči, da se kaže da li će to za dve godine, za godinu, u vremenu u kojem je uzeto, uvažavajući, sigurno to neće moći da bude jednokratno i neko kratko vreme. Ali, gospodine Gojiću, da li je moguće, mislim, decidirano reći u naredne dve godine? Pa vidite šta se dešava iz meseca u mesec. Na svetskom nivou. Ta državna odgovornost i ekonomska, finansijska disciplina, ovo što se dešava sa sunovratom energetskih faktora, sa menjanjem pravnog sistema, znamo ste vi u ovim uslovima da je privatno vlasništvo najveća bila tekovina i garancija savremenog društva. Vi ste imali da plenito oduzimate imovinu kao da je to ničije. I vi u ovoj nesigurnosti, kako se sistem postavlja, dosta stvari upitno. A mi ne možemo postaviti sistem u fluidnom stanju. Mi mora da gledamo da će neki tokovi... A upravo se država trudi da to ne bude fluidno stanje, odnosno astralni nivo. Ali mi moramo predvideti mogućnost da to pitanje treba da se reši i način kako se može rešiti. Znači, postoje mere i postupci kako to da uradite. I ja sam napomenuo, da će to bude deo računa koji će biti za struju, da
li će deo kroz komunalije, da li neko kroz zdravstvene ili ove zdravstvene potrebe za lečenje kroz banje i rekreaciju. Znači da korisnik, onaj kome je oduzeto ili njegov naslednik, nije važno ovde u suštini donosioc. Država će propisati ko je ovlašćen da dođe da podnese zahtev za povraćaj tih sredstava. Ali da ispunimo taj zahtev pravičnosti i odgovornosti. Naravno da smo mi svi svesni uslova u kojima živimo. Pa ne, trebali bi da budemo svi. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javi odakle? Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Izvolite. Imam jedno, dva pitanja, ako može. Može, ali nam prvo recite odakle se javljate i konac. Javljam se iz jednog malog mesta, opštinsko mesto Varvarin kod Kruševca. Inače, penzioner sam i dobio sam penziju 11.600 dinara. Van svake, mislim... Jeste vi poljoprivredni penzioner ili ste... Imam 14 godina rada, skoro vi ste pomenuli umeđu vremenu u SDK, radio sam u SDK, i 5 godina na poljoprivredi. Dobro. I dobio sam penziju 11.600. Pa mislite da ste zakinuti za penziju? Pa da. U SDK dok sam radio, redovno je uplaćivan doprinosi. Pa jeste, a koliko dugo? 14 godina. Pa sigurno da postoji model po kome je obračunata penzija i sigurno postoji mogućnost da se... Pa ja sam dobio manju penziju nego poljoprivredni. Razumete? Razumem. Izvolite, hoćete vi. I drugo pitanje. Vi uopšte ne pominjete ovo povećanje 19%. Ja ne znam tačnu cifru, mislim, koliko je tih penzionera ispod 15.000. Nijednom momenta niste pomenuli da bude to linearno povećanje. Znači, ako ja imam penziju 100.000, neko ima 11-12.000, znači kad se tih 19% primi, kad se 19% povećanje bude penzija, a on znači će da primi taj što prima 80-90.000, moje dve penzije povećanja. Da li to ima neke logike? Da li to ima neke prave? Razumeli smo pitanje i evo tu su naši gosti. To niko uopšte ne, a ova udruženja penzionera, to treba da ukine, da ne postoje. Oni ne zastupaju penzionere, oni zastupaju sebe. Hvala vam. Razumeli smo šta ste htjeli da pitate. Izvolite, Neno, vi. Ja ću prvo pitanje, odgovor. Kada vam se obračunava penzija, obračunava vam se kompletan vaš radni staž i svi doprinosi koji su plaćeni tokom vašeg radnog staža. Vi imate na kraju nesreću, pod navodnicima nek bude, da kažem što ste kraj radnog veka bili poljoprivredni penzioner i uplaćivali ste jako male doprinose. Vrlo često imam u savjetovalištu pozive, tu su i advokati, i finansijski savjetnici, i lekari, svi smo tu. Svi radimo besplatno, molim vas. Prema tome, da li treba da nas ukine neko ili ne treba, ali svi radimo besplatno. Evo i ovo sad što dobijete savjet i sve ostalo. Znači, vama se tad obračunalo sve to što ste radili i onda se preračunalo za kompletan vaš radni staž. Mali doprinosi, inflacija i sve ono što se desilo, to je pojelo taj deo. Tako da vama, vi imate pravo da tražite reviziju, gospodine, penzije. Naravno, podnesite zahtev i tražite reviziju penzije, ali morate da imate znatno nove dokaze da bi PIO fond mogao da radi reviziju penzije. Ako su oni obračunali prema svim doprinosima koji su vame uplaćeni za 14 godina u SDK i 5 ili 6 godina koliko ste kao poljoprivrednik sami uplaćivali. Vrlo često me napijavci zaustave i kažu: Ćerko, ja sam uplaćivao, ne znam, 1000 eura doprinose. Ja pitam, 1000 eura mesečno ili godišnje? Pa kaže, godišnje. Pa kako onda kad podelite 1000 eura na 12 meseci ili 1000 maraka u ono vreme? Podelite na 12 meseci. Tako da vidite šta je. Znači, nije vama rečeno morate da uplatite mesečno toliko. Znači, vama je donja granica, a vi možda uplatite i više. Računa se da vi imate u međuvremenu uz tu penziju još neke prihode ste imali prinose u stvari. Tako PIO fond i tako zakon to decidirano naglašava. Tako da nemojte baš da hulite na državu stalno, a onda se setite kolike ste doprinose sami uplaćivali. Jer da je bilo samo onih 14 godina, pa vam se to preračuna, odnosno
posao treba 15 godina minimum da imate. I vaših plus to što ste uplaćivali, setite se koliko ste uplatili. I vi imate pravo, tražite listing i ako vidite da nešto nije u redu, a vi znate da ste više uplaćivali, molim vas revizija penzije, pa to je sutra će drugostepena komisija da vam uradi. Ali ako ste zaista uplatili više... Gospodine Kostov, izvolite vi. Gospodin penzioner je na neki način dotakao se i pokrenuo jedan krupan problem PIO fonda. Na neki način je indirektno predložio da smo zreli za da je neophodna reforma penziono-invalidskog sistema Srbije. U Srbiji postoji nešto manje od 570.000 poljoprivrednih gazdinstava. On je na neki način i poljoprivredni penzioner. A od toga, verovali ili ne, samo 170.000 njih uplaćaju PIO fond. I to, tu ima još jedna nepravilnost koja treba da se reši u reformisanju tog dela penziono-PIO sistema. Neko je nekada napravio jednu ili previd ili je to namerno uradio, ali nije to dobro urađeno. Onaj koji ima 0,5 hektara zemljišta i onaj koji ima 1000 hektara ima i takvih, isto plaćaju. To je velika nepravda, to ne može tako. Ajmo da vidimo prema katastarskom prihodu da se to oporeze. Mislim da bi to bilo mnogo pravednije. Hvala vam. Socijalna karta nam treba. Izvolite vi. Ovdje se iskristalisala tri pitanja. Prvo, kad govorimo o poljoprivrednim penzijama, one jesu socijalne kategorije, što samo 21% u vrednosti isplate poljoprivrednih penzija se uplaćuje iz te grupacije. Znači, 21% je pokriveno iz te uplate. Naravno, da bi se zaštitilo to stanovništvo, obzirom da danas imamo i 300.000 ljudi preko 65 godina koji nemaju nikakvo osiguranje. Ali treba jasno i glasno reći, mi smo već reformisali više puta reformisan sistem penzionog i invalidskog osiguranja. Ali zakon ne pravi pare, on pravi red. Pravi pravila. Ono što nama danas treba i neće na ovaj način da se povećaju penzije dok ne poveća se plata radnicima, ne poveća i se uplate u fond. Ali suština sljedeća. Mi mora jasno i glasno kažemo svakom od visine uplata prema važećem zakonu i visina penzije. Nažalost, što je 1.300.000 od 1.649.000, to je 73%, prima do 35.000. To je donja linija siromaštva i to je svima malo. E sad suština, predlog, ono što mora da se založimo i da se borimo, penzija se zarađuje radom kako je propisano. Da se napravi ta socijalna zaštita, najniži iznos penzije da se opredeli i koliko to državu košta i kako to da se reguliše. Znači, ako je poljoprivredna penzija u aprilu bila 12.572 dinara, ali nemojte da zaboravite da najniža penzija iz radnog odnosa za 40 godina je bila 17.000. I da ovo što smo govorili, ne govorimo mi cifre da bi ljude opterećivali, nego da bi shvatili odnos vrednosti i stan. Tako je. I da mi hoćemo da ta populacija od 500-600 hiljada ljudi, a to se vidi i po materijalnim osnovama, koliko me učešće energije i stanovanja, koliko me učešće hrane, pa ako me 60% učešće hrane i stanovanja u primanju, o kojoj kategoriji govorite. Zato ćemo se zdušno založiti, da ne bude ovaj što se penzioner javio da kaže radimo za sebe. Svi oni koji pričaju nisu u liniji ugroženi. Ali je suština da se naprave ta i socijalna, i ljudska, i državna odgovornost, ekonomska pravda, da ti ljudi mogu prosto fizički da egzistiraju. I zato ćemo insistirati. Znači, za tom nivou koji je to najmanji nivo penzije, koji je obavezan da dobije bez kriterijuma, a ovo sve ostalo je drugo po visini uplati. I da kažem, jako smo mi siromašan narod. Mi imamo i ova politika koja se radi. Zašto nije dobra? Pa upamtite, ako budu plaćali doprinose na 35.000, za 15 godina koliko je smena populacija, imaćete da svi penzioneri, 90%, imaju istu penziju. Ne treba nikakav drugi zakon da reguliše. Minimalno uplaćujete, minimalno očekujete. Imamo nekoga, ne vezi ko nam se javlja odakle.
Dobar dan, Milenko Jerosimić iz Knića. Dobar dan, Milenko, izvolite. Imam jedno pitanje za sve tu u studiju, pošto ja sam penzioner koji sam otišao sa 40 godina ranog staža, umanjena mi je penzija zato što sam otišao kao mlad penzioner do 65 godina, nisam imao 65 godina starosti i dalje mi je umanjena penzija kad sam napunio 65 godina. To je, neki ljudi su to u Skupštini izglasali, zakonom doneto. Više niko to ne sme da pomene u ovoj državi o tim penzionerima. Da li je to u redu? Tačno, gospodine, nije samo tačno da ne pominjemo. I tekako pominjemo, i sada smo pominjali, i stalno pisemo ministarstvo, vladi, predsedniku države. Samo da čujemo Ružicu, molim vas. Molim vas. Gospođo Belanović. Nije tačno. Pa, znate šta, pogađa to mnoge penzionere. Veliki procenat penzionera je otišao sa punim stažom, a sa nedovoljnim brojem godina, tako da imamo veliki procenat penzionera kojima se umanjuje penzija. Nije tačno da država ne preduzima ništa. Bio je predlog zakona i mi očekujemo i mi kao udruženja penzionera upućujemo predloge i zalažemo se da se zakon promeni. Znači, taj deo koji se odnosi na umanjenje, tako da očekujemo da će se sada u novom sazivu parlamenta takav zakon i doneti. Znači, nije tačno da se mi ne zalažemo za to i kako se zalažemo i mi smo ubeđeni kao udruženja penzionera da imamo snagu da se izborimo zajedno sa državom da se takav zakon promeni. U tom delu da se promeni zakon. Gospođo Satarić, izvolite mi. Ovde nemam ništa da dodam i da oduzmem. Jedino da kažem kao socijalna radnica, da, zato sam da kada ljudi, sigurno je bio razlog zašto je gospodin morao da ode u prevremenu penziju. Jedan broj ljudi uopšte nije dobro shvatio objašnjenja. Mislio je primaće godinu, dve dana dok ne napuni 65 godina. Nisu jednostavno shvatili. Da su shvatili da će primati do kraja života, sigurno je da bi učinili sve, najveći broj njih, da im ne bude umanjena penzija. Ali ne zaboravimo da postoji penzion neki ljudi tada u radnom odnosu koji su bili tehnološki višak, koji su iz raznoraznih razloga ostali bez poslova, a nisu imali nikakav izvor prihoda, a imali su 40 godina staža, jednostavno morali su da uzmu i da prihvate tu penziju i bilo bi vrlo pravično da se njima posle napunjenih tih 65 godina, ako je ikako moguće... Ali upravo postoji predlog. Upravo ovo što postoji predlog i mislim da je to sasvim... Ovde je vrlo konstruktivno dva puta ili više su pominute ona kategorija ljudi koji su napunili 65 godina. Stariji su od 65 godina i ni po jednom osnovu nisu mogli da steknu uslove za penziju. Upravo predsednik PUPS-a Milan Krkobabić je vaskrsao. On je vrlo korektan pa ne kaže da je to njegova ideja, ali je vaskrsao zaboravljenu ideju o socijalnim takozvanim. To nisu penzije, tako ih mi zovemo. To je poseban vid socijalnog davanja koji je predložen 2005. godine u Vrnjačkoj Banji u strategiji o starenju. Jer sad, mnogi to brkaju, da kažem, izvinite na izrazu, pa kažu to će opteretiti PIO fond. Pa to je vid socijalnog davanja. To uopšte neće biti iz kase, isplaćivane iz kase PIO fonda, nego iz državne kase. I takvih prema mom, ajde da malo podatke gospodin Grujić i ja poravnjamo, uporedimo. Ja imam podatak neki nezvaničan iz Akademijskog odbora za selo da je to između 150 i 250 hiljada ljudi u Srbiji, uglavnom su to žene u selima koje su bile stubovi porodica koje su podizale decu i sada nemaju, niti se nešto vodi na njih. Kao u onoj seriji Moj rođak sa sela, kad Drakče pita svog oca Tanasa Uzunovića, kaže, Ćale, kad ćeš da mi prepišeš imanje? Tako ništa se ne vodi na žene. Gotovo ništa u selima. Ovde je najvažnije istaći sledeće. Moja Nada je to počela, ali tu je suština. Ima dve grupe ljudi. Ima jedna mnogo mala grupa ljudi, to je ona koja dobro iz nekih ekonomskih, ličnih i drugih razloga želi da radi kraće, svesni su toga, s njima nema problema. Oni su svesni. A ova grupa posljedica, koji su stradalnici tranzicije, koji je ugasilo mu se preduzeće, nije mogao nađe zaposlenje, tražio se jedini način i izlaz kako da se uradi. Nisu obuhvaćeni ni unapred pripremljenim programom
reorganizacije preduzeća. Znači, jedna grupa radnika je obuhvaćena koja je otišla prevremeno u penziju. To su unapred pripremljeni programi reorganizacije, radnici Zastave i još jedan broj drugih radnika, oko 4-5 hiljada. A ukupno oko 23 hiljade radnika ima ove strukture i to može se izračuna koliko košta. Kad se gleda socijalna linija, obično ide se na prosečan vek koliko neko koristi penziju. A to je u principu oko 17 godina. Pa računaju oni koji su 5 godina otišli ranije, da će oni 5 godina duže to da koristi. Ali to može isto ekonomski da se preračuna, svede se na 5 godina i da to imamo naše reportere. Telefonsko uključenje. Prvo da čujemo ko nam se javlja i odakle. Alo? Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ko nam se javlja i odakle? Rade iz Kraljeva. Izvolite, Rade iz Kraljeva. Samo jedan komentar. Izvolite. Ako mi već nemamo ljude u tom penzionom fondu koji će da naprave reformu sistema penzion, zar je moguće da nemamo ljude koji su u stanju da prepišu rešenja iz civilizovanih država u kojima je to rešeno na daleko bolji način? Mi imamo poziciju da je nama odnos između najnižih i najviših penzija verovatno 1:10, 12 ili čak 13 puta. U Švajcarskoj znam da taj odnos je manji od 1:2. Imate najnižu penziju 1200 franaka, najvišu penziju 2360 franaka. Koje je vaše pitanje, gospodine Rade? Dokad ćemo mi u zemlji Srbiji da trpimo činjenicu da penzioni fondom upravlja nekakva stranka penzionera, kako se već zove, koja monarhijskim modelom vlast ustoličava iz generacije u generaciju, a pritom... Razumeli smo vaše pitanje i reći ćemo vam odmah. Da, izvolite. Da vam kažem, ne može da se prepiše model iz druge države. Pošto mi imamo naš budžet, našu privredu i spram tog budžeta kako se puni, mi moramo da napravimo i računicu. Ne možete vi da prepišete švajcarski model. Sad ću da vam kažem zašto. Švajcarski model ima tri stuba osiguranja. Jedno je kad napunite 65 godina i državljanin ste Švajcarske, dobijate minimalnu penziju koja je, recimo, toliko franaka da možete podmeriti elementarne potrebe. Drugi stub je, kad vam poslodavac uplaćuje dok radite i dobijate po tom osnovu. I treći, kad sami uplaćujete penziju. Znači, vi imate osnovu po tri osnova. Mi to nemamo. Nemojte sad da izmišljamo toplu vodu kad imamo ovaj jedan u okviru koga moramo da se krećemo. Imamo budžet koji se puni. Nije budžet Alajbegova slama pa da zavučete ruku i koliko kome treba. Ne može to tako da se radi. Znači, to ne možemo tako da radi. PIO fond ima svoj profesionalni menadžment i PUPS ne upravlja nikakvim PIO fondom. Tako da Rade iz Kraljeva, mislim da tu nije upravo. Samo da čujemo i gospodinu. Iako ću se vratim samo malo unazad i o socijalnim penzijama, da dam jedan komentar. Da, dobro ste podsjetili, 2005. godine, kada smo pravili prvu nacionalnu strategiju o starenju, bila sam jedna od članica radne grupe koja je radila i upravo je tada uneto socijalne penzije. Ali da mi samo napravimo ovde razliku. Ove penzije o kojima mi danas pričamo su ekonomska kategorija, kategorija iz radnog odnosa. Socijalne penzije mogu se zvati i druga. Drugačije, socijalna davanja, to je socijalna kategorija i na koga smo mi mislili tada? Mislili smo na ljude koji su radili i uplaćivali doprinose, ali ispod 15 godina radnog staža. Ti ljudi nemaju ni dinara danas, a ako nemaju partnera koji ima penziju, možda ih izdržava ili decu, treba im dati da dobiju minimum davanja jer su davali doprinos prvo uplatama, drugo davali su doprinos kao poreski obveznici i ako žive u siromaštvu treba im obezbediti taj minimum i dan danas zagovaramo i zalažemo i mislimo da je aktuelno. Da kažem koliko ima takvih ljudi. Kod nas u Srbiji van penzionog sistema je 17,5% žena, to znači negde
oko 140.000 žena. Njih je mnogo više i oko 8% muškaraca. Dakle, to je sve ukupno do 200.000, ali nisu svi za socijalne penzije, jer ima gde im je supružnik, ima penziju veliku i nisu uopšte socijalne. Ali nisu to penzije. Da, da, pa upravo govorim. Naravno. Takozvane socijalne penzije. I ne treba svima, dakle, ni dati od njih i to ide iz budžeta svih poreskih obveznika. Dakle, ne treba da en generale da ih svi dobiju, nego oni koji su siromašni. Njih treba zaštititi. Ja sam htjela samo da kažem o ovoj činjenici. Kako mi penzioneri možemo da utičemo na taj proces upravljanja u PIO fondu? Pored menadžmenta koji je gospodin Listo opomenuo u PIO fondu, u PIO fond ima i upravni odbor. Mi smo ranije kao predstavnici penzionera imali nekoliko članova upravnog odbora u PIO fondu. Nažalost, u sadašnjim uslovima imamo samo jednog predstavnika. To je jako malo. Znači, šta može jedan član u upravnom odboru, o više članom upravnom odboru, njegov glas je nepostojeći, tako reći, nevidljiv je. Ono što se mi, kao Gradska organizacija penzionera Beograda, a nadam se da mi sarađujemo sa njima lepo i Savez penzionera Srbije, mi se zalažemo da se broj članova upravnog odbora iz redova penzionera poveća u PIO fondu. I onda će naš uticaj biti mnogo veći i čuće se naš glas i mislim da ćemo mnoge stvari poboljšati na bolje. Izvolite, gospodine Grujiću. Što se tiče kategorije bogatstva i siromaštva naših penzionera, mi smo jako siromašna zemlja i posebno penzionerski. Ako 1.350.000 prima do 35.000, samo da bi razumeli ovo što kažu velike penzije, čak da ih isključi, od 125.000, ne znam sad do koliko je, do 150.000, samo imamo 60 ljudi u toj kategoriji korisnika. U cijeloj Srbiji, znači oni nisu ni statistička greška. Na 1.670.000, oni nisu uopšte zapoređeni. Iznad 100.000, 0,7%. Tako je. Ono drugi, ovo što ste vi rekli, drugi, činjenica je da je stvarno napravljena diverzija. 2014. godine rasturanje starog upravnog odbora, PIO fond je podržavljen. 3 predstavnika vlasti, 1 predstavnik iz poslodavaca i penzionera. I nemate mogućnost za onda izmena odluka i pravilniku o radu upravnog odbora, otuđenje banja i drugih imovina. Ali to su sve toliko ozbiljna pitanja koje moramo staviti, imenovana je komisija na nivou vlade, gde nosilac Ministarstvo socijalne politike i zapošljavanja, da se sva ova pitanja detaljno pripreme i upute na vladu. I dobro je što je taj kontakt bio, što je napravljen dogovor i da radimo na tome. Znači, to je suštinski problem. Da oni koji novac daju i oni koji su korisnici primaju, najmanje utiču na tok upravljanja tog novca, što je, mislim, neprimereno. Gospodine, ja sam htio vas nešto da pitam. Vi držite kormilo ove emisije, ali šta mislite da malo pređemo na oblast društvenog standarda koja je povezana sa penzijama? Izvolite, naravno. Imamo vremena. Da, dobro. Doći ćemo i dotle. Ali imamo vrlo često primedbe penzionera da se prosto osjećaju prevarenim, da im je penzija nepravedno umanjena. Da li bi se to izbjeglo ako bi uz rešenje o penziji dobili list? E to nisam znao da dobije, to ranije nije bilo. To je sve i legalno. I objektivno, šta je onda tu sporno? Kada može čovjek da uzme kalkulator... Ja sam isto rekla onom gospodinu, imate pravo na reviziju penzije ako mislite da ste oštećeni. Dobijete listing za svaku godinu koliko vam je uplaćeno. I lepo se to sabere. Naravno. I ako imate novi dokaz da nešto nije uplaćeno, ja ih upućujem onda, molim vas, ili idete u firmu ako postoji. I naslednih firma. Ako ne postoji. Postoji arhiv Beograda, postoji arhiv Srbije, gde su u obavezi svi da predaju dokumentaciju. Znači, zakon o arhivistici ih obavezuje sve na mikrofilmu. Sad je problem muka da li će neko u arhivu to da traži, koliko to traje. Znači, sve postoji način revizije penzije, ali ako ste sigurni da zaista ima uplata tih, ili ako vi imate neki dokaz, dajte PIO fondu, oni će po službenoj dužnosti da traže taj dokaz. Ali nije tačno uopšte da ne dobijaju listing, pa na osnovu toga se obračunaju. A šta se dešava? Privremeno rešenje najprije. Najprije se dobije privremeno rešenje, pa u našoj državi postoji načelo dvostepenosti, može da se uloži žalba i onda se dobije trajno rešenje. Zato kažem, svi da imate recimo slučajeve da recimo ljudima nisu obračunate godine i uplate,
i jednostavno im kažu da su izgubljeni, da nema, da ne mogu da nađu taj podatak. E, to je tačno. To da vam kažem. Ja imam taj problem, mogu da vam kažem na ličnom. To je tačno. Zato ja upućujem na arhive da ljudi odlaze sa svojom knjižicom radnom. Jer oni mi kažu imam radnu knjižicu, kako je moguće da nije uplaćeno? Molim vas, to u radnoj knjižici, to je lepo što imate radnu knjižicu, ali idite, tražite. Opet sam rekla, ako postoji firma, u njihovom arhivu. Ako postoji pravni sledbenik, onaj koji je kupio firmu, tu tražite. Ako ne postoji, ako je ugašena, svi su bili u obavezi da predaju dokumentaciju arhivu Beograda, odnosno grada u kome živite, odnosno Srbije. I sve je mikrofilmovano. Zato kažem da je to muka velika, jer treba tražiti taj podatak. Jel ono, gospođo Neno, vidite, imate situaciju da kažu ne možemo da nađemo, nemamo taj podatak, a to je iz vremena SDK. Tako je. Znači, niko ne veruje da tad nije uplaćeno. Pa nije moguće da nije. Ne, ili istog trenutka bi se pojavili inspektori. Zakon je takav, verujte mi, zakon je takav da oni obavezuju da se preda, i SDK je predao dokumentaciju arhivu kad je ugašen. Znači, postoji samo što je muka ko će da traži. Ja nisam mogao da nađem 8 godina iz privatne firme u kojoj sam radio. Tražite, da, i još jedna kategorija, možda i za vas. Tražite u poreskoj upravi, jer vi ste preko poreske uprave uplaćivali. I oni moraju da imaju arhivu. Mnogo puta sam bila u situaciji da pomognem ljudima, išla sam i ja u arhiv i tražili smo i našli smo. Zato vam kažem, postoji... Mogu ja, gospođe Šantić, zamolim da mi pomogne? Hoću, naravno, sa zadovoljstvom. Ali tu problema može da se eliminiše ako ljudi godinu dana pred odlazak u penziju počnu stupaju dokumenta. To je najvažnije. Prvo to, a drugo, imaju pravo po zakonu. Da nemaju uplaćen staž i da jure te papire i da onda ljudi, te predaju zahtjev. Svi imate pravo na 6 meseci pre nego ispunite uslov za penziju da odete u PIO fond i oni će vam popuniti jedan formular dole u prizemlju. Oni će vam vrlo brzo, u roku od par dana, ako ne mogu tog dana, ako je gužva, da vam izlistaju i daju listing. I tačno ćete videti šta vam fali. Tačno ćete videti sve jedan podatak imate. I onda krenite da tražite. Do tog perioda. Ali to je zaista jedan mukotrpan posao i zaista od šaltera do šaltera. A ne može PIO fond da vam izmisli nešto što nemaju. To je jedan period kada podaci nisu digitalizovani. To je problem. Ne, taj period je i spor. Iz SDK, taj 92. treća. Ali ne može PIO fond da vam obračuna, sad ispade da ja branim PIO fond, ne verujte mi, ja sam svaki dan sa njima. Nije sporan PIO fond. Verujte mi. PIO fond ne može da vam izmisli ono što nije uplaćeno. Ono što nema na računu proknjiženo, ne mogu da vam daju to, razumete? Tako da dajte, probajte da nađete dokaz. Mi imamo još jednu kategoriju penzionera, to je oni koji su deo staža imaju u Srbiji, deo u inostranstvu. Nema veze, Bosna, Hrvatska, Amerika, nije važno gde. Znači, tu imamo isto problem. To je sabiranje tog staža mora da bude tako da vi dođete, podnesete zahtev i morate da kažete tada radili smo u Bosni, radili smo, ne znam, u nekoj firmi tamo, bilo gde u inostranstvu, jer to je sad sve inostranstvo. I po službenoj dužnosti PIO fond traži podatke. Pošto je to sve birokratije, jedan trom sistem i ovde i bilo gde u stranoj državi, molim vas, svaki dokaz koji imate priložite u fotokopiji PIO fondu da im ukažete na put gde i oni da traže taj podatak. I onda vrlo često zovemo, ja sam u situaciji da iz savjetovalište zovemo, dajte neki PIO fond u Hrvatskoj, u Bosni, u Sloveniji, nije važno gde. Vrlo često se iz Nemačke javljaju i druge države, jer gledaju ove emisije. Dajte, molim vas, ukažite, nađite ljude koji su još tamo u tim državama gde se radili da vam pomogu. Da vidimo šta se dešava na vinskoj viziji Otvorenog Balkana, da čujemo naše reporterke Taru i Milicu. Evo, ponovo se javljamo sa sajma vina. Ovde je upravo počeo koncert Lene Kovačević za sve ljubitelje jazz muzike. Takođe, moram da vam kažem da je Rubinov štand posetio najpoznatiji somalijer Christopher Burr i nalazi se i dalje na njemu. Oduševljen je sa vinima kompanije Rubin. Kao što vidite, posećenost je zaista, zaista velika. Ljudi uživaju u vinima na raznim štandovima. Evo mi šetamo upravo kroz sajam
želimo da vam dočaramo kako to zapravo i izgleda. Sad ćemo pokazati najpoznatijeg somelijera na svetu, Kristofera. On se i dalje nalazi na štandu kompanije Rubin. Možete da vidite čoveka koji sedi za stolom. Posetioci uživaju u najljepšim zvucima Lene Kovačević i mi, naravno, uživamo i u vinu i u izvođenju Lene Kovačević, džez kantautorke. Kao što vidite, zaista ljudi su oduševljeni sa svim štandovima. A sada će nam naša koleginica Milica reći iz njenog ugla kako ona vidi sajam i šta se kod nje dešava. Hvala Tara. Evo, poštovani gledaoci, kao što znate, nalazimo se na prvom međunarodnom sajmu vina. Ja ovde nisam sama, imam trenutno sagovornika, a to je tehnolog kompanije Rubin, Aleksandar Gajić. Aleksandre, hvala vam puno zato što ste pristali da govorite za Happy Televiziju. Evo, za sam početak da vas pitam, koliko je ovaj sajam generalno značajan? Pa, vrlo je značajan za, kako za našu firmu, za Rubin, tako i za naš region i za Srbiju i za ceo region Balkan, ceo region Balkana, zato što će ovde ljudi videti, moći da probaju šta se dešava po regionu što se tiče proizvodnje vina, kako drugi ljudi rade, kakva nam je konkurencija, šta možemo da poboljšamo, šta, u čemu smo prednjačimo kvalitetu, gde moramo da jurimo neki njihov kvalitet da dostignemo da budemo bolji od njih. A kažite mi, od čega zavisi kvalitet vina? Pa kvalitet vina zavisi prvo, ljudi koji se dugo bave proizvodnjom vina kažu da kvalitet vina zavisi od, kreće još iz vinograda, što je tačno, naravno. Kada mi u vinogradu dobijemo kvalitetno grožđe, imamo već pola posla završeno. Nakon tog dobijenog kvalitetnog grožđa, koje je vrlo dobro kvaliteta, nama je olakšana proizvodnja. Naravno, moramo da budemo savremeni u toj proizvodnji vina, da koristimo savremene tehnologije, savremene enološka sredstva i onda sve kad se prati, kad je sve savremeno, sve kako treba, sve novo, ide, mislim, ne sve novo, nego da sve savremeno, da sve radimo kako treba, cilj će biti postignut, dobit ćemo kvalitetno vino. A koje vino najčešće privlači Rubinove konkretno posetioce, degustatore? Pa dobro, kod nas je trenutno najpopularnije Amante, premium vina iz linije Amante, tu imamo 4 vina i posebnu pažnju privlače vina Dupli Barik, to je, nema niko u regionu kog sam ja primetio, nisam još sve, to je nešto što ja mislim samo Rubin može da ponudi tržišu, to su vina koje su starila u vinskom buretu novom godinu dana, pa nakon toga još 6 meseci u buretu gde je stario vinski destilar. To je, i onda smo nakon toga ta vina pretočili u flaše i sad smo pustili na tržište. To je nešto što baš nema nikom, neko ne može se pohvali osim Rubina sa tim vinom. Hvala vam puno, Aleksandre, zato što ste govorili za Happy Televiziju. Evo, kao što čujete od našeg tehnologa, po čemu se razlikuju vina, to je to za ovo uključenje, a sada se slikom vraćamo u studio. Hvala Milice, hvala Tara. Mi samo da dodamo da je zaista ovo jedan izuzetan događaj i za državu i za inicijativu Otvorenog Balkana i da imamo na ovom sajmu 357 izlagača iz 22 zemlje. Prvi put su tu vine iz Kalifornije, iz Čile, Argentine, Južne Afrike i Australije. Zaista jedna izuzetna manifestacija koja će biti u fokusu zaista svih koje vino zanima. Vi ste htjeli nešto... Tako je. Vezi vina ili lepa je ova tema o vinu i u vinu je istina, kažu. Ali ja mislim da je jedna od istina takođe da penzioneri bez razlike na primanja sa manje ili više oduševljenja, oni su socijalna bića, vole da se druže, da budu voljeni, da vole, da imaju društveni standard, jedan nivo, je li tako? Mislim da vi, da se vi vas dve više bavite, gospođa Satarić i gospođa Belanović. I mislim da nas stav je da što više geronto domaćica treba da bude, jer Beograd nije Srbija, ali veliki, mnogo stanovnika živi tu i imam informaciju da se povećava broj jednočlanih domaćinstava. To su stariji ljudi koji brinu o sebi i mislim da tu geronto domaćice su jako bitne. I samo da se ne javljam dva puta, da
vratim film na 2011. 12. godine i da pokažem jednu alatku koju dan danas koriste penzioneri. To je Bus Plus. To je tekovina gradske vlasti od kada je Milan Krkobabić bio zamenik gradonačelnika Beograda. Od tada je Bus Plus. Tada je uvedena i 13. penzija. Mislim, takozvana 13. Da. Nije to penzija. I još puno davanja, o čemu više, ja mislim da Ružica to zna. I mislim da o tom dostojanstvu penzioneri su željni pažnje i dostojanstva i da i to se videlo na ovoj olimpijadi trećeg doba pre neki dan u Niškoj banji. Vidjet će se Nadi Ciganli i na ovim sredećim. Gde je promovisano na 3P, je li tako? 3P svuda je promovisan. Zato što ovde je nekoliko puta taj problem istaknut. Razlika, ogromna razlika između najniže i najviše penzije. Kada bude primenjen princip 3P penzije prate plate uz jednokratnih intervencija da se smanji ta razlika, naravno mi nismo za teoriju jednakih stomaka. To je materijalno stečeno pravo, vi ste izdvajali više, ja manje ili obrnuto i vi ćete primeti više ili manje. Ali ipak videli ste primjer iz Švajcarske, da je tamo mnogo manje. Kako približiti i smanjiti taj razlog? Pa tom novom socijalnom politikom, reformom. Pa znate, onda... Reformom penzijanog sistema. Koji recimo uplaćuju, a imaju mogućnost da uplaćuju više, onda i stimulišete da ne uplaćuju. Nama je potrebna reforma socijalno-penzijonog sistema. Kako pomoći najugroženijim kategorijama penzionera? Da pitamo predstavnike sindikata i udruženja. Pa evo, ja kao predstavnik, odnosno predsednik gradske organizacije penzionera, mogu da kažem da država preko PIO fonda ima ta tri stuba kako mi možemo da pomognemo penzionerima sa najnižim penzijama. Prvi stub je besplatan 10-dnevni banjski oporavak i rehabilitacija. Drugi stub je podela paketa solidarnosti i od 2020. godine imamo taj novi treći stub, a to je sportsko-rekreativni kulturne manifestacije koje mogu da se finansiraju iz PIO fonda. Ja bih bacila fokus na našeg penzionera. Da li penzioner ima malu ili veliku penziju? Naši penzioneri su svi stari. Naši penzioneri su usamljeni. Odlaskom iz firmi oni gube neke velike kontakte koje su ranije imali. Deca su otišla svojim putem, unučići su porasli i oni su pretežno usamljeni, željni su društva i naše udruženje penzionera se trude da im omoguće razne vrste aktivnosti preko izleta, preko druženja, preko književnih večeri i verujte mi da su te manifestacije vrlo posećene. Sada kao najnoviju manifestaciju posle dve godine korone imamo sportsko-rekreativne manifestacije koje nazivamo olimpijade. Evo, mogli ste da pratite, naši gledaoci su to videli. Po celoj Srbiji su bile te regionalne olimpijade. Mi sada nam predstoji 6. septembra velika manifestacija sportsko-rekreativna za penzionere grada Beograda koja će se održati na Adi Ciganli. Biće oko 250 učesnika. Planirano je da manifestaciju otvori gradonačelnik grada Beograda i od 28. septembra do 2. oktobra imamo veliku manifestaciju u Vrnjačkoj banji. Tako da, eto, znači, naši penzioneri uvek mogu da se obrate udruženjima i moramo baciti fokus na to da im pomognemo, da im prenesemo informacije, jer oni kad dođu kod nas u udruženje, oni se ne žale na visinu penzije. Oni samo pitaju šta ima za njih, koje su aktivnosti, gde mogu da idu, šta imaju pravo da dobiju. Eto, to je to. Izvolite vi, gospođo. Ja želim da skrenem pažnju na jednu grupu i penzionera, ali ne samo i penzionera, nego i mlađih ljudi, a to su oni koji pate ili su u riziku od demencije. Mi trenutno vodimo jednu veliku akciju, sada prvo u Beogradu, a posle ćemo proširiti i na druge gradove. Zagovaramo kod gradskih vlasti da otvori dnevni boravak za obolele od demencije. Grad Beograd to nema, to je nužno
potrebno i to nam treba. U subotu i nedelju se događa Festival zdravlja u Beogradu i Festival zdravlja se događa ove godine u tržnom centru Galerija, dole Beograd na vodi, na sajmu ženskog preduzetništva. Ja pozivam penzionere i pozivam srodnike koji neguju obole od demencije da dođu da posete sajam, a posebno da dođu u nedelju u 13 časova, bit će i tribina, razgovarat ćemo sa kako prevenirati demenciju i koliko se tu može postići. To je razgovor sa penzionerima, sat vremena će trajati, a sa njihovim srodnicima razgovarat ćemo koja su rešenja i kako mogu da na lakši način se nose da neguju, šta treba uraditi kod nege i brige oko bolnih od demencije, i to će biti prilika da potpišu peticiju koju mi sada potpisujemo za dnevni boravak za obolele od demencije. Gospođo Šantić, vi ste se nekako specijalizovali za pravne savete. Yes, tako. I najviše nam se penzioneri obraćaju tražeći pravni savet, ali vi mi tu zaista puno pomažete i savetima, ali i ličnim angažovanjem. Da, jeste, i ličnim angažovanjem. Da vam kažem, veliki su problemi ne samo oko penzija, nego generalno kad uđete u neke godine, imate razne dileme. Malo pre gospođa Belanović rekla, usamljenost je bolest broj jedan, i onda iz toga imamo lančane reakcije u mnogo čemu. Tako da korona je uradila još jednu stvar, a to je naterala je ljude da razmišljaju šta kad uđu u godine, kad istignu godine, ne samo penzionere, nego i mlađe ljude, i onda vrlo često dolaze zbog raznih ugovora. Ugovora o doživotnom izdržavanju, ugovora o poklonu, nasleđe, svašta imamo, dolaze, imamo sve advokate koji rade, naravno, svi radimo pro bono, tamo besplatno radimo. Tako da, na neki način se jesmo specijalizovali, a s druge strane, mi im razbijamo neke iluzije koje nosimo svi mi, i ja sam ih nosila, iz one Jugoslavije, gde je država stavila čoveka u centar i oko nas, oko čoveka se sve vrtelo. Dakle, ta socijalna politika tada, kako smo imali, mi sad mislimo da i danas to tako treba da bude. Da će neko drugi da se stara o nama. Ne, mi moramo o svojim pravima da se staramo. Vrlo često im objašnjavamo, kad dobijaju račune, molim vas, ko Boga, plaćajte redom na račune, trećeg meseca dolazi... Pa ako je neko odgovor, gospođo Šane, pa to su penzioneri, mislim, koji prvo to urade. I to ako ne plaćate dva meseca po zakonu, izvršiteljima trećeg meseca dolazi izvršitelj i stavlja zabranu na penziju. Pa zato 10. i 11. su uvek gužve ispred banaka i ispred pošte. Mislim, to je zaista... Znači, to je negde da ih učimo šta znači dozvoljen minus, da je to kredit sa kamatom do 49%. Prema tome, takve stvari pokušavamo da im objasnimo da se lakše snalaze u tome, i naravno vrlo često mi u njihovo ime, uz njihovo saglasnost, pišemo bankama, pišemo raznim institucijama gde oni imaju problem, da možemo da im pomožemo. Zaista im pomažete. Imamo nekoga na vezi, pa nastavljamo s našom mesijom. Ko nam se javlja i odakle? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Nikola je iz Prijepolja. Izvolite, Nikola. Hteo sam da samo pitam, malo prije čoveku niste odgovorili na pitanje da li je logično da se onome od 100.000 diže penzija isto koji onome od 15.000, kao što je on rekao, znači on dobija faktički povećanje više od moje penzije koja će biti sa povećanjem. Da li je to logično? Logično, dobro, bilo je pitanje da li da se linarno ili procentualno penzije... Ne, ali nemamo socijalnu kartu, gospodine. Ne možemo, vi ne možete sad kome da zakinete. Na koji način ćete neku granicu da povučete, kome treba dati, kome ne treba dati. Socijalnom kartom koju tražimo, eto iduće godina je popis stanovništva, dajte da se doda još 10 ili 20 stranica o popisivačima, da oni pomognu da se uradi socijalna karta. Jer kad se bude uradila socijalna karta, onda će imati i kategorije. Nije isto kad imate dve penzije u kući, mogu da budu male, ili ako imate jednu malu i jednu jako veliku, pa onda svi linearno da dobijaju. Mi to znamo. Mi se borimo protiv toga. Ali na koji način, gde da povučete granicu? Koga da uskratite? Kad je bilo oduzimanje penzije od 2014. do 2018. tad je država rekla 25.000. Je li tako rekla? Tako je. Do 25.000 nikom se ne oduzima. I to je bilo. A sad, na koji način ljudi su plaćali doprinose? Zaista neće biti pravedno. Ali socijalnom kartom, kad vi vidite, on ima kuće, ima stanove, ima mnogo što šta,
ima više prihoda u kući i više članova domaćinstva koji međusobno sarađuju. To je već druga priča. Ovako, ja imam na Starom Gradu od 42.000 stanovnika, 20.000 penzionera, od toga trećina živi sama. Šta da radimo? Znači, to je sasvim neka druga kategorija. Da. Zbog toga nije jednostavno tako. Gospodine Grujić, zbog čega se vama najviše penzioneri obraćaju? Da se žale na visinu penzija, na nepravdu kojima se čini. Šta ljudi koji se vama obraćaju, zbog čega vam se najviše obraćaju? Pa mi smo i definisano tako udruženje koje najveće pažnju posvećuje ovim krucijalnim pitanjima. To je visina penzija, usklađivanje, praćenje prosečnih zarada, dizanje standarda penzionera, povraćaja penzionera, očuvanje imovine PIO fonda. Znači, evo, pogledajte ovo, mi treba da radimo preventivno zdravstvo, vi imate otuđenje zdravstvenih ustanova koje menjaju namenu i umanjujete imovinu. Znači, u suštini, krucijalno pitanje, napraviti jedan pošten dijalog sa vlašću da se ovo pitanje, ovo nije lično pitanje, znači, to je pitanje tih 1.648.000 ljudi i svi će za pet. Nažalost, ovo što ste vi malo pre rekli, ali to je najveća istina, da nije sazrela svest kod ljudi, oni koji su u radnom odnosu, za 5-10 godina da su oni u tom položaju. I što kaže, baš me briga koliko primam, sve mi jedno što mi daje na ruke, ne proveram da li uplaćeno u fondu da bi sutra mogao da idem, dođe u poziciju... A nema SDK. Tako je, tako je. Dođe u poziciju socijalnog slučaja i onda kaže, znate, pa ja nemam. I sada mi kad dođemo, ako treba bedu da podelimo, dajte kako najlakše da se taj teret rastereti, a se zaštiti. Mi naravno moramo, ovo što ste vi rekli, veoma je teško reformisati sistem ako postoje nedostajuće pare. Da se naravno, to popuni. Nema šta da se deli. Tako je. E sad imate, ja bi prvi bio, kad uzmete najvišu penziju, neka je 150.000. Šta će 147. Ti, ili 147. Šta će ti 30 ljudi da poboljšaju prosek 1.300.000 ljudi? Ja bih preseci tih 50 ostavi i vidi u kojem smo rasponu. 90% 1:2. Tu uzorak 80% prima odnos prema 1:2. A vidite, ljudi su skloni da prave poređenje sa tih 50 ljudi. Pa olakšaju i sebi, olakšaju, dobijete jedno pražnjenje, dobijete, jer on osjeća tu nepravdu, on vidi da mu to nije dovoljno, to ljude razumeti. Pogotovo ovo vreme, ja pažljivo sam slušao, ovo vreme sad dok je bilo korone, imate usamljene ljude, imate puno ljudi koji su izloženi nasilju. Nasilje možda bude mnogostruko, da mu oduzme račun, uvidu račun, da raspolažeš sredstvima, da se ostane bespomoćan, da tera se u dom. Znači, sve su načini koji moramo da posvetimo da bi moglo da se... Jasno, za jedan kvalitetniji način života. Dobar dan, ko nam se javlja, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, želim, javljam se trenutno iz Graca, Milorad Sinić. Inače iz Kosovske Mitrovice, živi u Novom Sadu, ali sam trenutno u Gracu, pa vidim ovu emisiju, pa ajde malo da se javim i za sve te pitanje koji tu sede. Da čujemo. Da se malo pozabave u naš PIO, zašto naša država Srbija penzionerima koji se ostvare s nekim osiguranjem u inostranstvu penzije u Srbiji smanjuje? Čuli smo, mislim... Penzije, ne, nego se vrši preračunavanje, molim vas, nisu smanjene, nego se vrše preračunavanje, spajaju se staž. Ako ste imali penziju i u inostranstvu i u Srbiji, spaja se staž i tad vam se pomogne da možda dobijete penziju. Znači, uopšte nisu smanjene penzije, molim vas. Problem što u Srbiji mu plaćaju kad ode da radi vani, to je bila praksa 30 godina, u Srbiji mu plaćuje minimalna doprinosa, ono primaju na ruku. To je veliki broj građanskih preduzeća i koji su praktično nagrdili taj ljude. Samo Ružicu da čujemo. Izvolite. Da li je moguće? Mislim, vidite, ljudi ipak nekako imaju, čini se, nekako iskrivljenu sliku.
Pa, smanjuje mu se penzija. To je sve individualno, znate, to je sve individualno. Ljudi čuju, pričaju, sede, pričaju, ovaj kaže ovo, ovaj kaže. To su sve neproverene stvari. Znači, neprovereno je da mu se ne smanjuje. Da mu se ne smanjuje, normalno, da država ima zakone po kojima postupa, tako da i postoje institucije, sistema, vlasti gde može to da se proveri, da se dobije validna informacija. A ono što isto što smatram da je veoma bitno, da mi šta mi možemo kao udruženja da uradimo. Mi kao udruženja moramo da se potrudimo svi zajedno da vršimo pritisak na institucije vlasti da se promene neke stvari u sistemu socijalne zaštite. A to je, na primjer, ja mogu sa pozicije grada Beograda da kažem, da sarađujemo sa Sekretarijatom za socijalnu zaštitu i oni su svesni toga da je 630 gerontodomačica i 2342 korisnika trenutno u Beogradu jako malo, da je potreba mnogo veća. Ali mi kao udruženja možemo da sarađujemo sa Sekretarijatom za socijalnu zaštitu, da dođemo do tog većeg broja. Takođe, u celoj Srbiji postoji jako mali broj domova za odrasle i za stare. To je boljka svih naših penzionera. Evo, konkretno u Beogradu mi imamo tri gerontološka centra i imamo 169 licenciranih privatnih domova za odrasle i stare lica. To je jako malo za toliki broj stanovnika. Ali mi kao udruženja treba da sarađujemo sa tim institucijama i da se borimo da se taj broj poveća i da pomognemo našim starima, bolesnima, pogotovo penzionerima. Da kažem gospodine, da smo mi već pripremili set predloga za novu vladu, za svakog ministra ponaosob, premijerka nova stara, isto smo to uradili i sad čekamo samo da im dostavimo to. Ja mogu ja gospodine Kostov, da ja vas nešto pitam. Malo pa smo čuli ovde opet PIO fond u nekom fokusu i uglavnom nije bilo afirmativno. Uvek nešto okrivljuju PIO fond. I onako koliko smo čuli od vas koji ste upućeni od vaših gostiju da je prilično to neosnovano, to ukrivljuje se PIO fond za visinu penzije, za sve ostalo. Ali kako je, da li je moguće i na koji način popuniti fond, kasu PIO fonda? Izuzetno dragoceno pitanje. Svi ovi penzioneri bi bili za nijansu srećniji ako ima više para u PIO fondu. Mi smo razmišljali jako, jako dugo, razmatramo mogućnosti kako da se poveća BDP i time i PIO fond, kasa PIO fonda da bude punija. Moramo malo efikasnije i više da radimo, da povećamo produktivnost. Evo na jednom primjeru. Dok je u Holandiji prinos po hektaru 24.000 evra, u Danskoj je 17.000 evra, pomenuo sam Holandiju koja, po znacima navoda, krade zemlju od mora da bi se bavila poljoprivredom. Da, nasipa more da bi dobilo radnicu. U svetskom vrhu je po mnogim proizvodima. Kod nas, znači za razliku od 24.000 i 17.000 evra, kod nas je, verovali ili ne, nažalost, po hektaru 1.000 evra. Evo predloga. A kad spomenuste Holandiju, čini se da neće biti već u narednom periodu tako. Ali recite, samo izvolite, nastavite. Samo za 1.000, znači 1.000 evra po hektaru imamo prinos. Naša masa na godišnjem nivou, evo neka potvrde kolege i koleginice ili dopune, na godišnjem nivou je 5 milijardi evra. A mi u Srbiji imamo 5 miliona obradivih površina. Samo da dupliramo, znači ne da dostignemo Dansko, samo za 1.000 evra da povećamo prinos, mi eto imamo jednu godišnju penziju. I još jedan predlog, još jedan vrlo konkretan predlog. Neću sad više po treći put da izgovaram ime predsjednika naše partije, ali to je njegov predlog. Pošto on bio na čelu jedne velike korporacije u Srbiji, a to je predložio da ove strane korporacije koje imaju ekstra profit, a zapošljavaju izuzetno malo žive radne snage. Znači, poput Francuza koji su... Imaju robotizovanu, automatizovanu. Evo, vratit ću se na temu, ali ovo je jedna fusnota. Francuzi su u Renault i Peugeot pravili komparacije i zaposlili robote, jer oni za 10 godina troše 25.000 evra, dok radnik 250.000. Još, robot ne ide na godišnji odmor, ne ide na bolovanje i tako dalje. E, te kompanije koje ostvaruju ekstra profita, ima ih i kod nas, a imaju izuzetno mali broj, reći o organskom sastavu kapitala, mali broj žive radne snage da uplaćuju u PIO fond. Eto, jasno. To možda i način da ih najurimo? Ne.
Zašto bi bio način? Pa ako im uvećate davanja... To je društvena korporativna odgovornost. Pošta Srbije je za 4 godine od 2014. do 18. 12. do 16. uplatila 100 miliona evra u državnu kasu. A što ne bi mogla neka druga korporacija da to isto... Ako dozvolite, izvolite. Ovo je najkrucijalnije pitanje vezano za ojačanje PIO fonda. Da. I sad, da bi, kad napravite dijagnozu, treba predložiti terapiju. Znači, koji je način da oživi fond? Prvo, on ide u pravcu oživljenja. Pre 15 godina, 2012. godine, država je participirala sa 30% u PIO fondu dopunu nedostaćih sredstava. Prošle godine to na prosek, na godišnjem nivou, bilo 15%, prepolovljena dotacija. Sad imamo 3 meseca da su i sopstveni sredstava, znači poboljšanje finansijske discipline, povećanjem iznosa uplata, vrši se osnaženje fonda. Šta je suština u reformi? Da taj fond postane stabilan. Nemojmo da zaboravimo da učešće penzije u bruto društvenom proizvodu pre 12 godina bilo 11,6%. Sad smo došli na nivo 9,3%. Dalje smanjivanje je neprihvatljivo. Ne bi to bio problem. Imamo dve stvari koje su mnogo bitne. Mi smo za ove 3 godine izgubili 53.000 penzionera. To zna, šta znači izgubiti? Više je umrlo nego što se penzionisalo. To je u efektu novčano smanjen udar na PIO fond 185 miliona evra. Mi mora to da valorizujemo na način da taj fond, povećanje bruto društvenog proizvoda, povećanje procenta učešća u fondu, osnaži se da on bude stabilan i da digne ovu osnovicu ovih koji su ugroženi. Znači, on ne može biti stabilnost tu kategoriju od 1.660.000 ljudi koji predstavlja, 21% do 25% u populaciji, da ona bude taj amortizer koji će da iscrpi sva trpenja. Jer ovdje u pitanju fizički opstanak penzionera. Mi smo imali onaj podatak plata za život gde su ustanovili da je 114.000, znači da preživiš, da imaš nešto za obrazovanje i da imaš jedan dan u sedmici za neki svoj... Sjajno ste temu pokrenuli. Kod nas je projektovani, očekivani životni vek u proseku penzionera 76 godina. U Danskoj i Nemačkoj je 81, u Španiji je 83,5 godina. Tako da naši penzioneri žive 6-7 godina kraće. Moramo da podižemo kvalitet života. Da li ste vi šlagvort, ali ide obrnuti trend. Pre 3 godine prosečna starost penzionera je bila 75,7 godina. Posle ove pandemije, ove 3 godine, smanjila se na 72,7 godina. 3 godine su manjile, a mi treba da idemo na 80. A posljedica jednom delu je zdravstveni sistem, a jednom je i materijalni, ovaj iz čega treba da se reprodukuje, da možda kupi i vitamine, i lek, i ono što ide. Jel u potrošačku korpu generalno ulazi samo i isključivo hrana? Znači, kad računa se potrošačka korpa, kad nam da Zavod za statistiku, samo je hrana u pitanju, nema komunalije, nema lekova. To je veliki problem. Kad bismo sve to izračunali, to ne bi bilo 34.000 dinara, nego bilo mnogo više. Tako da statistika stvarno može svašta, tako da može i da izbaci takav podatak. Ali ono što smo izračunali, to je da ono što smo mogli pre 10 godina da kupimo sa penzijom koju smo imali, isto to možemo da kupimo i sad. Znači, nismo tu... Pa kupovna moć u odnosu na Evropsku uniju. Mi smo 2012. imali 40%. Znači, ono što su mogli da kupe Evropljani za 100 evra, mi smo mogli 40% toga. Danas, posle 12 godina, mi možemo kupimo 43%. Taj oporavak je spor i težak. Ali napravio neko sad paralelu između, recimo, Zapadne Nemačke i Srbije. Što se tiče cena? Pa veoma mala je razlika. Čak neke su, evo, mleko i neke stvari pre 3 dana smo pročitali da je jeftinije nego što je kod nas. Dobro, mleko, mislim, za koje kažu nutricionisti da baš i nije zdravo. Sve neće biti zdravo. Da, ali recimo 4 puta je poskupela struja u Nemačkoj. To je tačno. Pa znate šta? Pa znate, ako je neko plaćao... Državna penzija u Nemačkoj je 1.000 eura, ali je zato stan, plaćaju pola od toga, daju za stan.
Znači, nisu to pare o kojima... Nemačka je jeftinije uz velike subvencije države, zato ovi stručnjaci iz ovog akademijskog odbora za selo koji su napravili nacionalni program za preporod sela Srbije kažu da kod nas mora mnogo više da se obrati pažnja na primjenu nauke i da između ostalog država poveća te subvencije koje daje poljoprivrednicima. To se odnosi na selo, je li tako? Na selo? Pa dobro, poljoprivreda naše 40,5% stanovnika živi na selu, da. Da li će to i u značajnoj meri popraviti i položaj penzionera koji je poljoprivrednik? Pa rekli smo malo pre 570.000, jedan podatak sam propustio da kažem, od tih 570.000 nosilaca poljoprivrednih gazdinstava skoro svi imaju, pre dve godine su imali 63 godine, sad je lako izračunati, oni su već na pragu penzije. A samo 170.000, njihov položaj je jako, jako nezahvalan, nezgodan. Pa da li su oni doprinuli tome? Pa i oni verovatno ne plaćaju i nemaju tu mogućnost, ali oni dopunjavaju svoj budžet na neki drugi način. Pa ne, nego je to bilo onako malo skrajnuto od strane samih tih ljudi, kao pa ne, neću da plaćam, pa onda ostane. Pa ušal koji su morali da... Pa i mora ova nepravda da se ispravi ovi veleposednici da ne plaćaju kao za 0,5% koliko ima i neko ko zaista ima 0,5 hektara. To nije u redu. Mi smo navikli da nas selo i poljoprivredni proizvođači hrane, da hrane grad. Kako će bre ti ljudi, kolika nam je prosečna starost nosioca, evo sada ste rekli 63,5 godine prosečna starost. Sve je više neobrađenih oranica u seoskim sredinama. Treba učiniti sve što se može. Odlične su akcije. A puno toga se i uradilo. Ovo ministarstvo za brigu o selu je puno toga uradilo. Da se daju stanovi mladim... Besplatne kuće, hiljade već podeljene. Apsolutno. Da se mladi vraćaju u selo i da se radi. Biće tada lakše i tim starijim ljudima i penzionerima imaće na koga da se oslone i neće biti poslednji ono u selima, isključivo staračka domaćinstva i kada ostane onaj poslednji neće imati ko da ga sahrani u selu. Sve treba učiniti što se može, da se revitalizuje, da se oživi selo, treba nam infrastruktura, trebaju nam veći podsticaj za seoske proizvođače, da to povećamo i stićemo onda, ne možemo stići i Holandiju i ove zemlje, ali ćemo imati bolji standard nego što imamo svi sada i bolje ćemo živjeti. 1800 ljudi je otišlo na selo sa 800 dece, a prosek, znate ko je? Možete da pogodite? Njihov prosek. Ne znam. Ja kažem prosek mladosti, nije starosti. 30 godina. Fantastično. Toliko je u Albaniji prosek ukupno, a to je samo 1000. Kod nas je 43 godine prosek. Ali suština je, kad bude bogato selo, bit će bogata i država. Tako je. Ali ovo što ste vi rekli, ti frikcioni skriveni troškovi, ne kaže, evo od 1. septembra 6,5. Ne 6,5, 8,3. Jel tu imaš i akcizu 5,7, porez PDV. I sada kad uzmeš na tu prosečnu platu, troškovi stanovanja sa strujom... Ali to su zaista iznuđena... Mislim, to je iznudila ova strašna kriza. Samo govorimo, ne kažemo mi da nije nužda, nego kažeš, treba stvoriš ravnotežu između onoga što košta i ono što može se platiti. A znate koliko država plaća gigavat struje, gigavat čas? 690 koliko je. Tako je. A koliko ga naplaćaju u Srbiji? Podeljeno... Znate koliko ga naplaćaju? Najjeftiniju struju. Znate koliko ga naplaćaju? Pa država mora da koristi... Pa znam, ali 15 puta jeftinije ga prodaje. Slažem se, ali vidite... Pa ne može onda više. Ali to je socijalne kategorije. Pa ne može više da... Znate šta, vi koriste onu pogodnost koju imate. Vidite da su ograničili cene hleba, mleka, što je bilo mesa u određenom periodu da bi ljudima bilo to dostupačno. Isto sa strujom. Vi možete da izjednačite tržišna, definišete ako imate mogućnost da uspostavite tržišni odnos. A ovo je sasvim druga linija regulativa koja omogućuje da socijalno preživi, da može čovjek da to dobro koristi. Inače, pretvoriti sve na tržište sa ovim merama, pa gde bi onda imali komparativnu prednost? Izvijem se, imamo nekoga na telefonskoj liniji. Ko nam se javio? Dakle, dobar dan, izvolite. Javljam se iz Kraljeva, Dragan. Dragan iz Kraljeva. Izvolite, Dragane iz Kraljeva.
Jel se čujemo? Čujemo se, čujemo. Pa izvolite. Hteo sam da pitam, prvo da pozdravim sve u studiju. Hvala i mi vas pozdravljamo. I hteo sam da pitam, penzioner sam, hteo sam da pitam jednu stvar samo. Izvolite. Ja sam ratni veteran, borac prve kategorije sa 265 dana provedeni na ratištu. Dobio sam dodatak uz penziju što sam bio na ratištu, 1050 dinara. Kad to podelim na mjesec dana, znači ja mogu kupim dve šibice. Ima li ko da mi odgovori zašto je to tako i što se država brukla za tih 1000 dinara? Ni to mi ne treba. Znate kako? To je muka velika, vi ste potpuno u pravu i niste nažalost jedini i to je stvarno, ne znam kako ćemo to da rešimo, već smo pisali nekoliko puta i imamo neka obećanja da će to da se promeni. Ali da vam kažem, to je kategorija također socijalnog izdvajanja. Nije to ni penzija, nego je to za vaš, nažalost, jako malo vrednovan doprinos u čitavoj toj situaciji koja je bila. Vi ste ostali invalid. I postoji kategorija invalidske penzije. Molim vas. Kategorija invalidske penzije više ne poznaje kategorizaciju 10% ste invalid, 20%, 80%, nego ste svi sa invalidskom penzijom. Dakle, ukinete su kategorizacije po zakonu. Mi tražimo da se izvrši izmena toga. Zaista, pošto mnogo ljudi iz Srbije mi se javlja i iz inostranstva koji su i otišli po raznim osnovama, tako da tražimo da se to promeni, da vi zaista imate adekvatnu nadoknadu za taj svoj invaliditet koji ste stekli po tom osnovu. Znate, jer je rat jedna kategorija, a drugo je kad imate invaliditet iz radnog odnosa. I to je posebno regulisano zakonom. Ili ste oboleli, neovisno od toga, pa više ne možete da radite, pa vam je omogućeno da dobijete invalidsku penziju kao vid, odnosno kao način da ipak imate neke prihode. Dakle, to su neke skoro tri različite kategorije. Verujte mi da se borimo, javite se, ako još nešto možemo, ili imamo razne udruženja koje nam se također javljaju, traže pravnu pomoć, da probamo da pomognemo, da vidimo, jer što više vas, imamo podatke o što više vas, mi ćemo onda lakše da iznesemo to kao problem na vladu i ministrima i svima koji treba o tome da odlučuju. Da, zaista ovako krajnje, mislim, i ponižavajuće. Ponižavajuće, stvarno. Znači, bar se nevredno je taj, to učešće njihovo u tim ratnim dejstvima gde su oni branili državu i to je. Šta da radimo? Dobro. Gospodine Kostu. Ja sam imao ljudsku nesreću i novinarsku sreću, po znacima navoda, da budem na ratištu 91. 2. 3. godine sa Milovanom Drecanom, koji mi je bio kolega u Listu Narodna armija i saosjećam sa ovim ljudima i zaista ako možete da nađete ne... Malo ko nije bilo na ratištu. Do duše bilo i takvih, ali malo je... Mislim, nisam pucao, ja sam bio kao novinar, ali... Dobro, pa vi ste radili svoj posao. Da, ali sam bio na prvoj liniji, tako da nije im lako bilo. To je odnos države prema njima i ja verujem da će popraviti. Kažem i generalno za invalidske penzije toliko je teško, jer su oni toliko minimalni, a da ne kažem kad nasledni bračni drug invalidsku penziju po osnovu smrti, pa to bude 70% od toga. Ne smijem čak ni da izgovorim cifru da kad dobije neko 5 ili 6 hiljada dinara mesečno. Ali je veliki problem doći i do takve invalidske penzije. Sve tačno. 100% mora budeš invalid da bi sad dobio invalidsku penziju. I tako je. Nema kategorizacije. I to je veliki problem. Tako da zaista se trudimo i država. Negde smo tražili da se srazmjerno broju ljudi i tim primanjima koji oni sad imaju i sad opet kažem, potrošačka korpa ne obuhvata lekove i ne obuhvata komunalije, da vidi koliko to može da se podigne, da njima bude trajno. Jedino što je sigurno trajno, to je nažalost konačna priča kad neko izgubi život, pa članovi njihove tokom rata koji izgubio život, članovi te porodice imaju pravo na mesečne prihode
da i primaju nešto u vidu, opet ne mogu da kažem penzije, opet PIO fond isplaćuje, jer ljude zbunjuje to što socijalna davanja kad se isplaćuje iz PIO fonda, oni stalno govore penzija. Nema veze, to su socijalna davanja. Zato kažemo takozvane penzije. Tako je. Znači, oni imaju pravo na mesečnom nivou i to je nekoliko, ne znam, 30 i nešto hiljada dinara svakog meseca, ali nažalost to neće vratiti njihove najmilije, ali eto, bar nešto da dobiju. Ali ove druge kategorije, strašno. Ali kad spomenu se te, mislim, baš onako, mislim, tužne događaje, kao što kad neko premine, pa ne zna se šta je gore, da li ovom što je preminuo ili ovaj što treba da ga sahrani. Da, i to je jako skupo. I tu država takođe participira. Znači, mi znamo da ovde u Beogradu je to za svakog preminulog, to je 47.000 i nešto dinara. 60% prosim. Da, to se daje u vid, pa onda ostatak plaćaju on. I drugo, Fond solidarnosti koji ima Beograd konkretno, oni koji su članovi Fonda solidarnosti, kada preminu članovi Fonda solidarnosti, porodica ima takođe pravo da dobije takozvanu posmrtninu i veliki broj članova se učlanjuje, jer je to jedna od pogodnosti uz neke pozajmice bez kamate koje se dobije i to isto jako dobro i to sve ide preko PIO fonda. Znači, da, ali tu su sad, mislim, sama ta pogrebna preduzeća, do te mere su, mislim, nakarikali te troškove. To je tačno, to je kada tačno. Pogledate onu specifikaciju, jeste, pa ne znate ali da li, to, mislim, moram da ako kažem, ste... Moram da ti kažem. Znači, pošto je negde moj zadatak da pratim sve promjene propisa i sve procedure. Promjena cena je odobrena od strane Skupštine grada. Znači, najverovatnije da to oni nisu... Tako je. Ali da li je iko... A Skupština grada... Da se iko udubio i pogledao, recimo, specifikaciju? To smo mi napravili neku specifikaciju i napravili smo da je danas stvarno toliko skupo, nažalost, ako već pričamo o konačnoj priči životnoj, jako je skupo. Ali zaista ima neki smešni stavki u tom računu. Ima smešni stavki i to je mnogo skupo. Ja sam, nažalost, moju majku koja je preminula... E, pa onda ste videli specifikaciju. Gospođa Belanović je većnik, član gradskog veća Beograda, tako da... Pa onda vi znate. Eto, može da prenese taj problem. Ako, što kaže, proverit ću, pa ćemo pripremiti informaciju. A ja sam htjela samo da kažem, dotakli smo se starostnih penzija invalidskih, ali nismo pomenuli porodične penzije. Evo, sad sam ja rekla, porodične, starostne, invalidskih. Koje su i tekako veoma bitne. Znate šta, ko su pretežni, znači ima puno, bračni drug, ne znam, ali ima jako puno situacija gde porodičnu penziju dobiju deca tih penzionera koja su odrasla, koja su, imaju smetnju u razvoju, koje su takođe imaju neke osnove invalidnosti, ali nemaju taj osnov da budu 100%. I te penzije su jako male. Mi se u udruženjima susrećemo, pogotovo kad obrađujemo ove zahteve za besplatan banjski boravak, jako puno, sa vrlo stresnim situacijama gde su te porodične penzije veoma niske, a da su domaćinstva u teškoj situaciji, kupuju se lekovi, rehabilitacija. Tako da mislim da bi se morali malo, kad se obraćamo za neka prava, da malo povedemo računik i o tim korisnicima porodičnih penzija. I moram da još jedno, kad ste već rekli to, gospođo Belanović, ima nešto što je po zakonu o lokalnoj samoupravi takođe propisano. Da svi oni koji su u teškoj materijalnoj situaciji imaju pravo da se obrate centrima za socijalni rad i opštinama na kojima žive, da traže jednokratnu pomoć koja će sigurno da im bude odobrena po nekoliko osnova. To je, centar za socijalni rad mora da bude obavešten o teškom životu, a onda u okviru opština postoji takođe taj socijalni deo gde se oni obrate i tada država hoće da im pomogne jednokratno za lekove, hoće da im pomogne za struju, hoće da im pomogne za komunali i hoće da pomogne za porez. Dakle, to je tačno da onda sve se opet vraća u državnu kasu, odnosno državi se vraća. Ali hoće tog momenta zaista država da pomogne. Znači, po zakonu o lokalnoj samoupravi samo morate doneti validne dokaze. E sad, šta je tu loše? Loše je što je zakon propisao neke kategorije kao ovo za zemljište. Znate, tako i ovde. Ako imate krov nad glavom,
Pa ako imate kvadrati, nisu, ako je ispod 20 nešto kvadrata, onda ćete imati pravo da dobijete socijalnu pomoć. Ako 20 kvadrata po članu domaćinstva, je li? Ali mora da je samačko domaćinstvo, aha, da žive sami, da imaju samo taj krov nad glavom, da nemaju okućnicu, da toliko je su teški uslovi, da kad god dođemo u tu situaciju, a oni traže socijalnu pomoć, onda mi pišemo opštinama u tim gradovima mimo Beograda i onda tražimo na sajtu, uvek nađemo neke, njihove sve odluke ili sve javno, da, transparentno, i onda pišemo po članu tom i tom, vi ste u obavezi da pomognete takvim porodicama. Ili ispade da jedino ovi koji žive u Sojenicama imaju pravo na... Prilike. I onda tražimo promenu tog propisa. A opet, pošto je birokratija glomazan i trom sistem, onda je to mnogo komplikovano. Ni centar za socijalni rad, oni hoće da pomogne. A pri tome moram da kažem, ja recimo na Starom gradu imam fantastičnu saradnju sa centrom za socijalni rad, ali 12 osoba rešavaju sva moguća pitanja, i starih osoba, i dece, i nasilja, i oni koji nemaju krov nad glavom, i dece koje žive na ulici. Znači, odjednom je to jedan konglomerat gde oni ne mogu ni fizički, ni finansijski da proprate sve to. Znači, moramo ipak da napravimo, kad su stara lica u pitanju, i to smo tražili, i sad smo decidirano tražili, molim vas, napravite samo na opštini, jer je to naša naš mikrosvet, napravite centar koji će se samo starim osobama baviti. Nemojte da radi sve. Idemo na poslednje uključenje u toku ove emisije na vinsku viziju Otvorenog Balkana, da vidimo šta se dešava, vidimo da su nam naše reporterke Tara i Milica čila i vesele, verovatno je tu i vino doprinulo za to. Guto, još jednom dobar dan sa sajma vina. Ja ceo dan pokušavam da najavim nekako jedan muzički koncert. Zapravo radi se o muzičkoj viziji Balkana. Sada zamislite kada imate najdivnije balkanske zvezde na jednom mestu. Dakle, pre svega imamo operu Carminu Burano, koja je prvobitno trebala da bude izvedena na Beogradskom trgu Republike, ali je, nažalost, zbog lošeg vremena, sa danas je pomereno na sutra, kada je najavljeno sunčano i toplo vreme. Program će početi u 20 časova, a ulaz je naravno slobodan. Koncert počinje izvođenjem dela Karla Orfa, Carmina Burana, a potom sledi nastup svetskih i regionalnih zvezda, među kojima su Satori Live, Dejan Petrović na čelu sa Bing Bandom, zatim Zlatko Stefanovski i mnoge drugi. Mislim da je to, pored sajma vina, jako važno da posetite, da vidite i taj kulturni deo manifestacije koji je takođe pod okriljem ove manifestacije. Nego naša Milica se nalazi na drugom delu sajma i ona ima jednu sagovornicu. Saznaćete za koji trenutak ko je sa nama i naravno ostanite uz kanal Happy televizije. Milice. Lepoj najavi. Evo, kao što znate, poštovani gledaoci, nalazimo se na sajmu vina i kao što je Tara rekla, ja nisam sama, imam sagovornicu koja je više nego elokventna da govori o današnjem danu, a u pitanju je Jelena Jovanić, direktorka marketinga Rubina. Jelena, hvala ti puno zato što si se odazvala našem pozivu. Reci nam za sam početak koliko je zapravo značajna ova manifestacija, konkretno za Rubin. Hvala i vama, Milice, i pozdrav za sve gledaoce. Mi sa velikim zadovoljstvom učestvujemo na sajmu Wine Vision u organizaciji Otvorenog Balkana. To je najznačajniji sajam u vinarstvu u ovom delu Evrope. Naš cilj je zapravo bio da Rubin predstavimo i približimo posetiocima, ali i potrošačima uopšte i kao vinariju. Zapravo svi dobro znamo Rubinova vina koje su za svaki dan, ali možda nije toliko poznato da Rubin u svojoj širokoj lepezi proizvoda ima i vina izvanrednog vrhunskog kvaliteta koja su posetioci sada u prilici i da probaju. Jelena, šta je to kompanija Rubin pripremila posebno za posetioce? Na prvom mestu domaćinsku atmosferu, kao i uvek, na svakom našem sajamskom predstavljanju. Zatim, kao što su svi bili u prilici i da vide jedan nesvakidašnji, izvanredan ambijent i, naravno,
naša najbolja pića koja su višestruko nagrađivana na najprestižnijim svetskim takmičenjima. Jelena, da li se slažete sa onom rečenicom vino ujedinjuje ljude i u vinu je istina? Apsolutno. Živeli. Živeli. Hvala puno, Jelena, zato što si bila naša sagovornica. Poštovani gledaoci, sve bih vas pozvala da sjajan vikend provedete upravo ovde na sajmu vina, jer i tekako imate šta da vidite. Ovo je sve za današnje uključenje. Hvala, Milice, tebi, a mi Studio. Samo da dodamo da ova manifestacija će imati jedan poseban segment posvećen najpoznatijim gastronomskim specijalitetima iz ovog dela Evrope. Ideja je da se na sajmu Srbija, Severna Makedonija i Albanija pored vina posebno predstavi svojim tradicionalnom hranom. Prema tome, nemojte da propustite ovu zaista vrlo značajnu manifestaciju. A mi nastavljamo sa našim temama. Tako je, upravo sam potpisao peticiju koja mi je predložila gospođa Satarić, Seti se čoveka, demencija ne bira, peticija za ustanovljavanje prava na dnevni boravak u Beogradu i tako dalje, i tako dalje. Jel treba i Guta da potpiše? Potpisaće rad. A potpisao je demencijom. Ali vrlo rado ću potpisati. Hvala vam. Hvala vam. I naravno pozivamo sve penzionere, posebno u Beogradu, i ne samo penzionere, nego i druge mlađe, da potpišu online. Mi je peticija, ukucati samo peticije online i odmah će se pojaviti demencija ne bira. Veoma je važno da nam pomognu u tome. Da, to je zaista veliki problem, mislim, i za porodicu, ali i za te ljude koji su oborili to. Imamo savjetovalište za porodice dementnih, to Nada zna i mi odlično sarađujemo. To je takva muka velika da ja ne mogu da vam objasnim, jer stara osoba u kući, još kad imate tu emotivnu vezu, vrlo često, bez obzira, ja sam veliki zagovornik staračkih domova i stalno preporučujem da se ide u starački dom, ali veliki broj porodice ne želi da da svoje članove porodice, želi da budu sa njima u kući, ali su prezaposleni, mladi ljudi, nemaju vremena, preopterećeni su i nemaju način kako da im se približi, mi to zovemo starinski način, u stvari, da im poslušaju, dugo se priča, i zato ovo naše, mi imamo taj volonterski servis, obilazimo preko 200 penzionera, obilazimo po starom gradu i šire malo smo, proširili smo to. Tako da sa njima pričamo i zaista molimo da, evo, ova peticija nek bude početak ovo što Nada radi i njena organizacija, da se napravi taj dnevni boravak, mi to popularno i u šali kažemo, obdanište za starije osobe, da mogu članovi porodice da odvedu svog člana, starijeg člana porodice tokom vremena kad oni su na poslu ili kad im treba neko malo vreme. Jer mi znamo šta to znači. Vrlo često kada obilazimo, znamo po troje četvoro da odemo, da se menjamo, da bi neko ko pazi stariju osobu bar 2-3 sata ili više izašao iz kuće. Jer je to strašan problem kad ih ostavimo. Ja ću samo da kažem, peticiju nam je potpisao i predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti profesor dr. Vladimir Kostić, i on će biti jedan od govornika na Trgu Republike na obeležavanju Međunarodnog dana borbe protiv Alzheimerove bolesti 21. septembra, dana kada budemo predavali peticiju u Gradskom sekretarijatu za socijalnu zaštitu grada Beograda. Rekao je grad da će pomoći, zaista, i mi kad smo pričali. Evo, ja ću predložiti da akademik Dragan Škorić vam potpiše, predsjednik Akademijskog odbora za selo Srpske akademije. Jako lepo. Ako mogu samo da se nadovežem na ovo što je gospođa Šantić rekla, ja poznajem neke ljude koji su stariji, koji su mogli još da budu u svom stanu, ali imajući obzira prema mladim koji imaju obaveze, pozdravljam ovom prilikom Branka Maričića, koji nije dementan, izuzetno kristalno jasno razmišlja i govori, i on je na Bežaninskoj kosi i kaže lepo mu je tamo. Da vam kažem, meni vrlo često penzioneri imaju dve kategorije. Oni koji stvarno ne mogu više sami da funkcionišu i oni koji žele upravo ovo, da oslobode članove porodice i na vreme da podeli imovinu svoje deci i da se smeste negde gde će biti sa svojom generacijom pod nadzorom 24 sata. Da vam kažem,
Imamo loše uvraženo mišljenje o staračkim domovima, negde nas to prati, jel? A zašto je, zaista je to loše? Zato što vi niste tamo zatvoreni. Vi ste slobodni da izađete, da se javite dežurnom, da se otišli u pozorište, u šetnju, da se otišli podrođe. Ali nije ni to lako, gospođo Šantić. Pa nije, znam da nije lako. Nije. Znam da nije lako. Nekako krećete u život iz početka. Prvo to, a drugo, izađete iz one svoje prirodne sredine. Znate kako, nekad i zona komfora, kad nije dobra, je vaša zona komfora. I vi nećete da je ostavite. Nada to najbolje zna kao socijalni radnik. Oni se bore grčevito da ostane u svom prostoru, pa kako god da im je. Sigurno, i to treba poštovati. I to poštujemo, ali kada naravno. Je dom, sopstveni izbor, starije osobe. To treba poštovati i omogućiti da bude tamo i onda će imati tamo i kvalitetan boravak i biti zadovoljna. Ali ako srodnici rade to mimo želje starije osobe, onda je to potpuno druga priča. A najčešće je i to slučaj. Da. Jer kad ne odu, onda imamo i nasilje u porodici, verujte mi. Mi danas nismo pričali o toj temi, to može da bude posebna priča, odnos pojedinih članova porodice i nekih porodica prema svojim najstarijima, to može sasvim da bude jedna druga tema i veoma ozbiljno da pričamo o tome. Ali već smo pri kraju emisije i hteli bi samo nešto još da dotaknemo se. Gospodine Grujiću, kad su u pitanju prevremene penzije i kada se to desi, mislim, nekako stice okolnosti životnih dođe do toga i ljudi su u nezavidnom položaju. Da li je moguće nekako tu nepravdu ispraviti? Pa evo, mi sve vreme ovo smo govorili. Jedan mali broj ima tu sreće da može dobrojno da bira. A jedan veliki broj, nažalost, pod najgorim uslovima, ima mala primanja, em će da mu bude mala penzija, em će imati kaznene poene, sve ne ide na ruku. Ovaj deo koji je jako bitan, a to je ta socijalna, ljudska i znači empatija, razumevanje i podrška da vi nađe, da se iznađe. Evo, ja sam rekao, to je 23.000 ljudi koji su otišli u tim uslovima, da se odvoji oni koji su dobrovoljni, ovi koji su u nuždi i da se ta nepravda otkloni. Ali suština celog problema, evo malo pre ja sam razmišljao dok ste vi pričali i razgovarali koliko smo mi ugroženi. Preko 300.000 penzionera starih od 65 godina nastavljaju da rade i posle penzije. To je negde 15% i više te penzionerske populacije. Poslovi od obezbeđenja ili onih najprostijih vožnja autobusa, nekih zanatskih usluga, da bi dopunio budžet da se preživi. Ali da bi možda ostao vitalan. Dobro, i to je tačno. Pa vitalan. Pa znate šta, evo koleginica je rekla iz Beogradskog odbora što je dobro, taj sportsko-rekreativni deo i zdravstvena vitalnost. Evo ovaj voucher. Dobro, ali možda postane vitalan ne na krosu, možda bude vitalan i na nekom poslu. Vitalan da motorički. Ja sam hteo Nadu posebno, znate koja je ta požrtvonost čoveka da shvati društveni problem lično, da se žrtvuje, da napravi akciju, da napravi pokret, da se obezbede sredstva, da se jedan takav društveni tretman obezbedi za ljude koji su nemoćni. Znate, vi ste... Ne, zaista, to su stvarno tragične situacije. Kako da ne? Imate čoveka koji je zaista, mislim, nije mogu i da je zdrav. Pa ko će ga primi u 60 godina da radi? Pa nema... Pa dobro, moje udruženje preko 500 njih već zaposlilo, doduše po celoj Srbiji. To su ovi veliki tržni centri koji hoće penzionere iz nekog razloga. Odgovorni, znaju posao, poštuju hijerarhiju, radno vreme i hoće da rade. E, mislio sam na... Mislio sam na ljude koji su neki... Koji su gotovi. Da, ovo je to. Ja govorim o drugoj kategoriji. Da. I njima je to dopuna uz penzijicu koju imaju, njima je to dopuna. Dobro i... I ostaju vitalni i hoće da rade. Nisu velike pare, ali koliko god da su, jel? Pa vitalnost može da se postigne na mnoge načine. Pa dobro i na drugi način, ali vole da rade, vole da su kolektivni. Govorimo o njim ekstremnim slučajima gde nužda tera. Mi smo zaboravili za kulturu, za obrazovanje, za taj rekreativni deo, za unapređenje. Iako si u godinu, vidite, ove elektronske uređe i način komunikacije ima ljudi žele vezano za lični stepen obrazovanja i usavršavanje, nezavisno što mu to ne treba.
znači prostoga okruženja, nego on treba da ima te motoričke i zdravstvene sposobnosti. Najveća sreća u godinama je ako si zdrav, da možeš to da priuštiš sebi. Nisi na teretu porodici, osjećaš se dobro. Jel ovo što je nije da nisi na teretu porodici, nego si za njih bankomat. Tako je, nego ovo sam rekao, kao ne zna, oduzmom odmah i karticu i sredstva. Ovo ne a nije da oduzmo. To ljudi dobrovoljno rade kad imaju jeste, za koga da rade. Jeste. A što kaže, da, znate koliko treba prilagođavanje čoveka koji je asocijalan da bude socijalan, da bi on mogao prihvati nove uslove života. Guto, obećali ste nam da ćemo čuti mišljenje jednog visokog jeste, o penzionerima, i koje je upečatljivo, da, jako upečatljivo. Da je režija zaista, pošto nam je zaista smo na samom kraju, i baš mi je žao što dostavljena je ta izjava, a radi se o izjavi predsjednika Vučića, koji se baš osvrnao na... Izuzetno je lepo govorio o penzionerima, jest, sa velikim poštovanjem. I sa velikim poštovanjem i zahvalnošću kao ljudima koji su uvek spremni da podnesu teret. I vode računa o svojoj državi, da, ako su da, savjesni i tako. Da. Poštovani gledalci, došli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam što ste bili uz nas i naši sponzori kao uvek su Medela i Smederevac, a vi ostanite uz kanal Happy Televizije.